Vrne! Mnogo. Ko je ovo broj? 18. Jao, vrate, dok li više imaš amneziju? Što? Pa... 19. Ne. Ko je broj? Koga je? Ne znam broj. Kako ne znam? Ne znam, imao sam teške dane. Pa dobro, teške dane, ali mapiranje? Ne, nisam pratio. Ko je stvarno pored? Ko je 19? Ko je po redu? A uljuče... Pa sad imamo gošće. Gošću. Gošću. Opa, nešto novo. Neki novi moment. Malo zbiljenje. Nova dešavanja. Poštovani gledalci, dobar dan. I pomože vam Bog. Dobrodošli u... Zbivanje! Zbivanje! Moje ime je Saša Stanković. Moje ime je Aleksandar Ljubić. Ko je ovo zbivanje po redu? 19. Pogodio! Na početku svake emisije idemo sa... Jednom. Od 101. 101 kreativna ideja kako da Leskovac bude bolje mesto za život. A idini tvorac je ovaj ovde šarmantni gospodin, ovaj pored mene, moj ortak u zbivanju, od skoro i menadžer. Ko je po redu? Deseta, sad imamo desetu. Sigurno deseta? Deseta. Čekaj da vidim da li je to. Jel da? Čekaj da proverimo. Jeste. Bravo, i to dobra! Hvala kolega. Pričaj. Naslovljena je The Title, Fabrika Ivara Leskovac. Imamo pet stavki. E sad, ti znaš da je Ivar Leskovački brand. Sad, kako? Izvini, mi smo jedini grad u Srbiji koji ima registrovana tri brenda. A to su? Leskovačka pljeskavica, odnosno rosti meso. Leskovački ajvar. Ajvar i špržali beš. Špržan. Znači je registrovan. Tako da molim lepo. Postavite, dragi kolega. Što se tiče ovog registrovanog, počela je proizvodnja leskovačkog ajvara na jednom mestu. Izabrana je najbolja i najbezbednija receptura. E sad, klik ja. Sad hoću objašnjenje. Odlično. Ti znaš naše bake, naše žene, naše tetke prave ajvare. I sad, znaš, probaš ovaj ajvar. Ja sam imao tri neka ajvara koja sam probao, a majka moja nije ih pravila. Ja sam pao na dupe koliko su dobre bile. Rekao, brate, mama, hoću ovako da praviš, znaš. Naišli smo na totalno tri različite recepture. I ja sam rekao, čovječ, ja sam mislio da smo mi uvetili za tregeri najbolji ajvar, međutim, zarez, imalo je mnogo bolje ajvari i mnogo bolje recepture. I sad smo fasovali recept i pravimo mi jedan ajvar. Tako da, zarazno ovo, tako da. Počela je, izabrana je najbolje, najbezbednije recepture i sad izaberemo neku fabriku. A ko je izabrao? Pa, žiri malo povećan sastav. A predsjednik žiri je gamer. Ako se umaže sa ajvar, će ga prefarbam u crvenu bradu. Pozdrav za Gandalfa. Veliki, ako nas prati, a prati nas. A prati nas, će ga tagujem. Okupljeni su seljaci koji proizvode papriku i oni su uključeni u nabavku materijala. Ispravka, uključeni su domaćini i domaćica. Reizdanje kada pravimo, može, znači, usvaja se čega stavimo, znači, za reizdanje. Znači, uključeni su domaćini koji proizvode papriku. Isključivo naš angažman, samo leskovački kraj. Autohtona sorta? Tako je. Tako zvana frutovka. Da dođem po glavi stanovnika, ona. Ne, slovo vuvu. Paš, ima ih u selu. Pa pričičko, kolačičko, kolačičko, slovo vuvu. Tako. To. I sad, naše ljudi bi koristili iz našeg kraja, da. Misliš naše umetnike? Ne se smiješ. Tako ti kažem 3-4 sat. Naše umetnike za papriku. Dobro. I... Oni bi bili isključivo za... Oni bi bili isključeni. Isključeni za degustaciju. Po tri, napravljena je nova manifestacija u Leskovcu, poput Rošlijade, a koja ima slogan Ajvariju. Pa imamo, pa pazimo, imamo takvičeće. Ali, a slogan Ajvariju, ima, a onda imamo, da. Okej, ovo je ideja. Dobro, dobro da se napravi, dok da se zatvori cijela ulica kao Rošlijada, pa čak da budi veće. Ovo malečko, Ajvar, stigne za tebe. Mogu da... Izađi na tegu, tako se vaše manifestacije. Da bude dani paprike. Može, može. Ali dani ajvara, zatvori se... Slaže se da je mnogo zdravi od onih životinski leševi, od pljeskavice, od roštilje meso do kod nas. Evo, jutro smo ručkali mi ajvar sa nekom salaticom, a deca ajvar sa jajima. E, pa dobro, uf, nema jače. Au, pozdrav za decu, vrate, nema jače. Pozdrav za decu, mnogo lepo ručke. Bravo, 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 pozdrav za dečicu i za Jovan. E sad, pazi ovako, keže, Leskovac je novi centar proizvodnja ajvara. Zamisli neka, sad ne da ne reklamiram firme naše, ima puno domaće, ima Moravka, ima Zlatan Trag, već po svoje serijal, ovdje, da kažemo, Lanac, prodavnica,
da kažem, znači neko od nas da proizvodi ajvar u kesice. Kao što imaš ljuti kečap, imaš ajvar u kesice. I ti kupeš, brate, po celu Srbiju, pa može i van Srbiju se... Mislim, ajvar u kesice, brate. Zanimljivo. Kao što ima kečap na ljuti, bo... Ono, stisne. Da, stisne ili ono, zatvaraš se za vrti. Ali bolje se stisne. Kupeš, odemo, ne znam, pravimo nešto, praviš picu i kažeš, daj si uzim ajvar. Odeš u kesice, kupiš tri kesice ajvara. I proizvodili bi možda naše, možda moralke možda pravi, možda... Znate, sad kad si rekao odemo, mislim da je fenomenalno... Dobro, Danila Zlatog Traga, Stojanovića. Ne, drugo sam te, ovo kad si rekao odemo u prirodu, trebali bi jedno zbivanje u prirodu da ste? Može. E, hoće da idemo, imamo sledeće nedelje... Eto, idemo. Idemo. Po prvi put idemo, van studija. Tako je. I zadnja stavka. Mnoštvo ljudi se svake godine okuplja kao i na roštiljade. To znači da nam dolaze ljudi iz Srbije, iz inostranstva, dolaze na manifestaciju ajvara u kesicama i plus, eto, mogu da pokupe neki kilogram, neku tonu, znači iz prikolica. Ne, znaš šta je tu dobro? Da dođu svi proizvođači paprika, da se lociraju u ulici i pored ajvara da prodaju paprike. Ovo što sklapaju poslovne veze. A, vizitka, bata, na paprika. Da, vizitka paprika, a? Na papriči stira. Znaš, ideja je bila Dejana Mitića, posla za Dekija, kaže, znaš, kad se internet uvodi, ono, wireless prvi put, da se napravi provider koji bi se zvao Paprikanet, onako peteljke odatle izbija na signalu za Wi-Fi, znaš, Paprikanet. To je lepo, evo, kradimo ideju. Fantastično. Dobro. To je prostojena znači, ideja, 10 po redu. Ovu knjigu preporučujem svim prijateljima i dobrim ljudima, za neprijatelje već... Da, za neprijatelje dobro dođe po glavi stanovnika. Ne, to je upitno zato što mogu da ukradu ideje i da budu mnogo, mnogo pametni. Evo, naravno, yes. Ako hoćete da vidite šta se yes, piše ja sam. U ovoj knjizi, poručite kod mog prijatelja ortaka u zbivanju. A, šta se desilo ove nedelje? Ove nedelje? A, zabeležili smo davno. Bili smo gore na... Brani Barije, pogledajte snimak, kako je lepa priroda, ja sam pitao smemo li da se šetamo, da dovodimo porodicu. Brate, koliko, kad smo kod toga, ja sam se izdvojio kad smo bili mi... Zelenilo. Da, ja sam novinarima i stao sam i dišio, jedan dobar čovjek me pita, Sale, šta radiš sam? Kažem, brate, udišem svež vazduh, hoću da se nadišem svežeg vazduha, pored mene 5 metara zapalili cigaretu. Trebao si ga baciš u vodu. Ne, ušli smo u žestoku raspravu, gde sam bio sam protiv svih. I, ali dobro, nadam se da se nisu naljutili. Ko je pobedio, sam ili svih? Svih su pobedili, zato što sam ja bio, malo ja nisam se... Znaš kako, oni su mnogobrojni i jači, ali nisam ja zabacan. Sljedeći put ćemo zajedno, i Čivija Ninđu će pobedio. Onda su već za Vladu pa bataljon, ne treba više. Tu smo se, opet kad si pomenuo Vladu, Vlada mi je prošao... Pao na pameti zbog prizora, pogledajte, znaš li koliko ima plastičnih flaša u vodi? To brate, je katastrofa. To, pitali smo direktora odakle dolaze ove flaše, da li to ovi ribolovci zagađuju. Odakle? Kaže, ne, dolazi iz Vranja. Iz Vranja? Iz Vranjskog dela, tamo. Oni sve... Popiju vodu i... Sve što mogu bacaju u jezero Barije i ovo što u tim rekama koje su, pritoke koje se ulivaju u jezero. I evo apel, ako gledaju Vranjanci, nemojte to da radite, zato što nemojte, pijemo istu vodu, voda živo znači... Kako ne, bro. I mislim da se pitamo ja i moj Ljupče, ja i moj ortak uzbivan Ljupče i Vlada, vi bi bili uapšeni. Realno da. Da, zato što zagađujete prirodu, a nije dobro ako se priroda okrene... Protiv nas, tad smo... Ili onda smo nadrvili. Dakle, piješ ti vodu, stiš da piješ vodu. Tako, ne, pa ispada da sam ja alkos, pije me, brate, kako ne možemo. Aj, živo, aj, a ti li to? Aj, vodica je, vodica! Poruka svima, ne bacajte plastične flaše u reku, bacite ih u jezero. Šalim se, bacite ih u kantu. I nemoj da ću... Onako, zgužvajte. Ako nemate snagu da zgužvate, bacite tako. Nogama. Ali, molim vas, nemojte, evo, apel ne, svima. Jese, nemoj, niš, ustori, nemoj, nemojte, nemojte da zagađujete životnu sredinu. Čitav proces je aktiviran i mislim da trebamo da podignemo, što kažu, da podignemo svest. Danas budemo normalni, ranije su ljudi, bogatstvo je bilo kad su ljudi nalazili izvor vode, da. Ko to nađe, moja baba i moj deda su kopali baš u selu ispod Kukavice, 40 km na gore su kopali do izvora. Aha.
da bi sprovelo vodu u, u kući, u selu. Mislim da, da kad bi ti što bacili, iskopali samo jedan metar dužni da se ukopa cevka, sve bi im bilo jasno. Baš to. Nemojte baš ljudi to da radite. Ne, mi nismo ovde da kritikujemo, mi uglavnom promovišemo pametne stvari i lepe stvari i dobre stvari, ali ovo, ovo je bezobrazluk i absurd. Nemojte da bacate, nemojte ni vi što pušite cigare, nemojte da bacate. Znaš šta možda se baca? To sam vidio od jednog mog učitelja, narodnog učitelja, a to je hrana. Tad sam prvi put... Za prehranu riba? Da, ne, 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 nego jede sendvič i ponavio piletinu i baca kosku. Ja kažem, što ručke, mama, ne to radiš? Pa kaže da ručkoj životinje. Pa što, ne, kaže, kosku kad ostaviš, dođe uveče mačka, pasa, to pojede. A... Hranu kad baciš leba, dođu mravi. Da. To je, kaže, taj proces hranu možeš da bacaš. U vodu? Ne, ne, ne u vodu, bilo gde. Samo nemoj na putu da ne bi gladne životinje da. Pokrili, da ih ne bi pregazili, a hrana se baci. Onda sam posle, idući sa decom na razne piknike, uvek hranu smo, sam ne bacao, ostavio sam. I onda dođu životinje uveče kad nema nikog poručka. Dakle, apel svima, nemojte da, da zagađujete prirodu zato što... Zašto je pa zato što priroda zato što je, ako, Bog, ako se okrene priroda protiv nas... Biće, biće na ovoga. Biće, ono, zajebano. Ne, ali znaš šta isto, kažu da ove, kad se već da se baca hrana životinjama, isto riblje koske, nemoj da bacite, jer naš mače može se zadavi kad jede, ne znam, da, može da mačke se, mogu se udaviti. To, je, to sam isto vidio kod ribolovaca, oni ih sitni. I onda voda je element pamćenja. Voda pamti. Tako da kad se sveti, pa recimo, eto, kad se sveti voda, znaju ovi sveštenici, a i okultisti, kad se, ovaj, voda je memorijski element, ona ima, ima ovaj svojstvo da memoriše. Kad se sveti voda, ta voda postaje, harmonizuje komplet, kad piješ svetu vodu, piješ svetu vodu nekada? Imam u kući. Imaš, aha, a ne piješ? Pa ne pijem kad mi je lošo. Umivaš se. Ja, kad mi je lošo, gledaj kako se, jao, ej. Možda to... mu izraste kosa. Viš, meni brada počela da raste. Nemoj da mi ovaj. Djeliš pravoslov. Ne, pa nije veze s pravoslovom, sveta voda imaju katolici. Ovaj, sveta voda je sveta voda. I ne plaćuje se ono što, by the way. Moraš ti da peci, ej, što kako je sam grdnju dobio, pa, što si... Da mi voda, pričamo za vodu. Slušaj me, kako sam grdnju dobio od strane mojih poznanika, prijatelja, drugara, sveštenika za prošlu emisiju. Ćutao sam. Pa... Ja sam ćutao. Pa i oni bolje da ćute. Oni su rokali, ja sam ćutao jer mi malo bilo neprijatno. Ne, mi, ne diraj mi pravoslavi. Ne, diram tebi pravoslavi, diram njih što kradu od pravoslavi. I neću, i hoću da ih diram. Evo, znači, voda, voda je memorijski element, ona pamti. I sad ti kad, recimo, ima onaj i moto čuveni Japanaci vrše eksperiment sa kristalizovanom vodom i na njima izgovaraju reči recimo kao molitvu ili ljubav ili nešto i pogledaju ih pod mikroskopom, bile su šestougaonog oblika, a kad se na njima iz neke prljave vode iz jezera izvuče, da kažem, molekul vode i pogleda pod mikroskopom, izgleda kao skvrčano, kao đavo koji će. Znači, baš onako ima neku neobičnu strukturu. Ili kad se na vodom izgovori nešto tipa gadiš se, ne znam, neka loša reč da ne izgovaram sad, jer svaka reč čini harmonizuje. Što kaže u Bibliji, neka svaka reč bude solju začinjena. Evo, što je to? Jer mi smo, jer, ako to, a reč napravi slanoj vodi, šta li tek nama radi, ti ja smo slana voda, jer krv je voda, poznat sam da slana. I mi kad pričamo, zato ljudi imaju emocije. Kad lepe reči priču, dolazi tebe što kaže, nabrsnu ko skupa, nako koška, ne reči se. Zato što dobra reč i gvozda na vrata otvara. I lepa reč harmonizuje ljudi, znači eto, zato je dobra liturgija, zato je dobra molitva, zato je dobro da im si u dobrom društvu gde ljudi blagosiljuju, pratila te sreća, znaš, e, zato što to... To je retkost. To je retkost, ali evo, naša emisija isto dobru vibraciju šalje. Da, znači, to smo rekli, e da, veliki pozdrav za sve naše pratioci i gledalce. Pozdrav svim našim pratiocima koji su slali mailove i koji su slali konstruktivne kritike. Uvažit ćemo ih, ne znamo kad, šalim se, uvažit ćemo ih, evo, radimo na tome, svi zajedno da napravimo novo dobar projekat. Neću da odajem tajnu, zato što neprijatelji... Jedva čekaju. Ne, oštre nože, i čekaju pogodan trenutak, da! Da uključimo magnete i privučemo nožove. Tako, mi nećemo to da radimo. Veliki pozdrav za njih. Evo, to smo završili. Ljupče, da li je moguće da se u Leskovcu održavaju dani smeha od 1. do 6. aprila, a ja i ti nismo pozvali. Šališ se! Mi smo ambasadori smeha, a nas nisu pozvali.
Mislim da je to velika greška. Moramo da napravimo sami privatno pozorište i da se smejemo svakoga dana. Yes. Salimo se ljudi. Pa nama je svaki dan dan smeh. Mislim, aprilski dan smeh. Ja sam dođi jer... Pa svako smivanje je... Ja sam i april i rođen. Opa. Pa da. I ti si Marta, martovski dan je smeha. Pa se smejamo prošle mesece. Opet si sve. Imaš amneziju. Koje bre Marta? Ova i jao, izvini. Februar. Hoću kažem, od februara do aprila su nama dani smeha. Eto. Salimo se ljudi malo. U Leskovcu se održavaju aprilski dani smeha od 1. do 6. aprila. Je, kad se već izvini. Kako se kaže na hrvatski april ili li? Ne znam. Pošto je kod njih april, travanj. Ne može sve. Neću. Imate 6 predstava. Obavezno da dođete, tu imate nekoliko premijera. Bićemo ja i ovaj gospodin tamo, ali mi smo gore u režiji. Šalim se. Vidjet ćemo, vodit ćemo. Ima i za decu. Razumio sam program. Sad jedna ovako tužnija vez za mene i za Ljubčuka. Obeležavanje 24 godina od, ne mogu da kažem, intervencije, od napada NATO zlikovaca i NATO zločinačke organizacije na našu zemlju. Našu zemlju. Znamo svi koji smo doživjeli to i preživjeli, znamo kako je bilo. Gde si ti bio kad je... 24. marta, hoćeš iskreno, odem ja kod Page Marka, pozdrav za Page Marka, uveče pre dnevnika, da pravimo neki pojačavač, astabilni multivibrator bio neki ili ne znam, neko kolo beše za smetanje TV programa, smetač, na visokoj frekvenciji. Sad ja dolazim kod Pećevića, gde si me ti, koji radiš me tu? Pa ja rekao, pa brate, došao sam da mi daš delovi. Ma i rek, ući me, beži negdje, stajem se, će počne bombardovanje. Kakvo bre bombardovanje? Ma ti si lud bre, kaže ti kući, a ja s biciklom, kakvo bre bombardovanje? Beše oko 7:15 od preke. Kaže, si čuo, kaže, će nas napadnu, bombardovanje se očekuje. Ja, pojadnica gledao televiziju tad. Stigo kući, moji gledaju dnevnik, samo vidiš ono na dnevnik. Molim vas, uputite se do skloništa, najavljeni su vazdušni napadi na Beograd. Ja su uvladi, no, kući sam bio, Leskovac sam bio, zgrad. Ti gde si bio? Ja kod brata Marka, to je... Da, kod to je da pozna za Batapolita. On ima, da, on ima... jaku kuću, mislim, jaku, konstrukcijski jaku, jer njegovu Atomsko kuću... Atomsko stanište. Oni su kupili kuću od upravnika zatvora tadašnjeg, njegovu kuću su upravili zatvorenici, to su zidovi volki. Stvarno jaka kuća i onda, znaš... I šta kad bude drugi rat, treći svjetski rat, idemo kod Todeta? Ne, ne, bolje da ga ne bude, ali ga bit će. Bili smo ali tamo i... nisam, ne pamtim, mada klinci smo bili, znaš, nama je to bilo ono, Tačno. Ali nije dobro. Koja godina srednja škola? 99. tako što to je? Ja sam bio prva godina. Da, pa da, i ti ja smo bili prva godina. Da ne beše, nismo ponavljali bi prvu godinu. A znaš što je isto beše interesantno? Prvi dani, ono, beše žešća panika, odmah su Leskovac zgađali, seća se. Recimo, neko kaže Ameriku, mogu da volim američki film, mogu da volim američku književnost, ali američke političari te, brate, ne mogu da ih volim, jer, eto, bombardovali su našu zemlju. S druge strane, nekako, ne znam, opet su... Ne, samo da kažemo svima da nemoj, nikako ne smemo to da zaboravimo. Da. Džabe nam ovi... Možemo da oprostimo, ali govore... ne možemo zaboraviti. Ne, neću ni da oprostimo. Ne da oprostimo, da. Nebe neću da praštam, ja neću da praštam. Jer. Zašto bi praštao neko ko ubio moj narod? Neću i kraj. Ali ja se ćemo... Da, znaš što je jedna stvar interesantna. Koliko zna da vidi, neka vidi. 99. se ponovio fenomen Vitlemske zvezde. Znači, malo pre bombardovanja. To je interesantno. I postoje neka povezana zašto su baš gađali naše polože, a liku je najavio bombardovanje, nazvao se Avram Izrael. Znači, tako da malo, ajde, teorija zavere, neki ljudi analiziraju malo te. Pogledajte, prve vazdušne napade su najavili, odnosno, upozorenje iz civilne zaštite je došlo od lika koji se zove Avram Izrael. A kad pomenu Izrael, kakvi su to ludaci tamo? Tamo će da bude žestoko. Čitam danas... Čitam danas Bibliju. Na ovom omiljenom sajtu Borba za veru kaže Izrael je zabranio propovedanje hrišćanstva. Stvarno? Prpa muka? Ne. U najavi je usvajanje tog zakona i neka frakcija koja je deo vlade Netanjahua
se zalaže za to i ovi drugi molaju da se to ne radi jer biće kazna zatvora od 6 meseci do godinu dana ko propoveda, a deci ko propoveda onda 2 godine. Koliko su to veliki manijaci ti Jevreji, budale i nenormalni. Ja mogu, imao sam jednog gosta stano koji njih obožava. Favorizuje. I favorizuje. Uvijek kad smo pričali o Jevrejima i kad mi je on hvalio njih, meni nije bilo dobro. Jer znam kako su to G, teške G, on možda ih hvali i tako dalje. Nemam ništa protiv nijednog naroda, s tim što definitivno se na tom području dešavale stvari, ne mogu oni da monopolizuju Boga. Na kraju krajeva, i pozvani su da prihvate, kaže, blagosloven svakog od vas u ime Gospodnje. I oni su trebali dodati, oni su Hristosa se odrekli, nisu rekli da je on taj koji je došao, eto, to je sva muka. Razumiješ? Ajde, nego... Neću da pominjem ono što je, kad se setim, digne mi se kosa na glavi. Meni se ništa ne diže. Sad ti se ništa? Ništa ne... Evo, čekaj, prosite, ti se maješ po grada, ima nešto novo? Ima nešto novo po gradu? Ko ima po gradu? Čija je to grupa na Facebooku? Kad dođu ljudi i kad me pitaju, brate, šta ima novo? Ja kažem, kod mene ima puno toga novo, šta ti kažem? Pa kažem, šta hoćeš? Hoćeš dešavanje u gradu? Zbivanje po gradu. Zbivanje po gradu, u radnji, u porodici. U radnji uvijek ima zbivanje. Na pragmatiku su. E, ona je pa, brate, zato tebe pitam na šta ciljaš? Pa mislim... Oko šta ima po gradu, znači novinari, političari. Sve je pod kontrolom, dešava se sve što je Bog zacrtao, tako da. Biće sve što mora biti. Biće sve što mora biti, nemoj ti mnogo da čačkaš meču, posjeti kriv i ovo i onaj. Ko kaže da se ništa ne radi? A veselo šta je ovo bilo upredane. A sviđa ti se. Čekao li se gradonačelnik sa svima pozdravljava, šta je ovo? Pa, brate, to mu je dužnost, to je posao. Posao domaćina je da brine brigu i da vodi red o ukućem. Bravo. E, pošto je on domaćin grada Leskovca, on vodi red. I meni se javlja. E, pa eto, vidiš. Pa javlja se svima. Ne, bili smo predane, iskreno da budem, nikad nisam bio predane. Samo smo prolazili i jedan put sam svratio bio na motel predane da popijemo piće. E, tu sam ja stao. A pozi, predaja ne. Predaja, kako je ime čovječe? Predaja? Ne predajemo se. Ne predaja. Predaja ne. Predaja? Ne! Bravo, predaja. Ja nikad nisam... I on igrao sad, djelo isto. Ti, brate, u imenu... Ti slučajno. Znaš, meni strava, to ti si, brate, neki obaveštajac. Ili kontrol. Otkrili su nas. To da znaš, novo si mi sumničan. Pa bilo je novo što se sumničan. Bili smo malo kratka ekskluzija. Nisam obaveštajac, kontra obaveštajac. Kontra. Kontriram na obaveštajci. Eto da pohvalimo, lepa vest. Pogledajte, molim vas, nećemo mnogo da pričamo. Ufu. To je. Mnogi su pisali da ja i Gosan Ljupče... Ovde prisutni. Ovde prisutni, da su nam gosti, uglavnom muškarci. E, pošto je ta kritika urodila plodom, mi smo rešili da malo menjamo. Naš sledeći gost je... Kako? Je, šća, go. Je! Opa! Poštovani gledalci, na vašu, a i našu veliku radost, pošto ste nas kritikovali da samo u zbivanju gostimo muškarce, sa nama je danas profesor likovne kulture Zorica Vešković. Prvo pa muško greška. Osoka, pomaže Bog i dobro nam došlo. Hvala, bolje vas našla. Bravo nam je da se nama. I gledalcima, naravno. I veoma mi je drago da sam prvi ženski gost. Da, to je nama. Otvaramo sezonu. Tatjana Nikčević. Pozdrav za Tatjana Nikčević. Evo, on mi pričao neko Tatjana, ja imam mali mozak snimio i gotovo. Pozdrav za Tatjanu Dobrerović. Da. Ja to baš sestra. Sestra moja rođena. Da li umetnica mora biti zdrava? Da li umetnica, pa da. Uglavnom da. Mada su umetnici. Uglavnom da. Znaš, meni vam kažu, ti si, ja sam umetnik. U čemu? U svemu. I oni su ovako. Daleko od istine, da. Znači, oni moraju biti zdravi. Jest. Pola, zavis. Joj, ali to pitanje što si mi postavio, to sam ja razmišljala sama. Ja sam kroz ove procese, u stvari, došla do toga da sam ono postavila sebi u glavi koliko je ovo u stvari važno
da ti budeš zdrav na tom dubljem nivou i da ono što izneseš iz sebe bude iz tog nekog zdravog stanja. Jer mi jesmo iznosili, znači, svoje emocije, svoje doživlje, svoje programe, ali sad kad znam, znači, za ove procese i šta se dešava tu, meni je danas, ja mislim da je to nešto što smatram da je mnogo važno. Da sam umetnik mora prvo da bude na neki način cjelovit čovjek, koliko toliko. Znači, pa tek onda da može iz sebe da iznese. E, kad ste pomenuli, mi nismo napravili uvod, vi ste... Peat procesor, hoćete li da mi pojasnite šta je to? Evo, ja imam zapisano Peat i Fer tehnika. Šta je, o čemu se to radi? Pa Peat procesor su obično u startu ljudi kada krenu da uče tehnike, a kada već dobiju sertifikate i kada prođu određeno, onda... što bi se reklo, školovanje i vežbe, da. Onda si Fer i Peat praktičar. Fer praktičar? Da, Fer i Peat. Zvuči Fer. Da. Dobro. Mnogi pitaju, evo, juče mene zintrigirao, kaže, imamo, mi se ovde bavimo promovisanjem pametnih ljudi grada Leskovca. To nam je i Zvezda Vodilja, pošto je Ljupče obožava horoskop. Ja ne, on će vama to brzo uraditi taj... Na tom kartu. Ne, za natalu treba... 27. 1974, je li tako? Da. Numerički petica, to je peta Božja, je li tako? Dobro, to je numerički. Riba, horoskop. Ne, udari kratko analizu. Isto ko ja, a? Dobro, Ljupče. Znači, osjećaj, intuicija pojačana. Intuicija, da. Zato što je super za fair praktičar i za psihijatra, za psihologa, da ima tu intuiciju, da nasluti šta kod, sa druge strane, treba, da kažem, uravnotežiti ili... da kaže da uplovi u mirne vode ili šta se već tu dešava, pošto je bio u nekim nemirnim vodama, kako da uplovi u mirne vode. Tako da, eto. Dobro, ima smisla. Da. Zorice, molim vas da pojasnite ljudima, našim gledalcima, kako sve počinje. Možemo na ti, pošto smo mi kroz tehnike non stop na ti. Ja dobro, sam... vi meni ti, a ja ću vama vi, zato što je nepristojno mene kritikovali naši stručnjaci s one strane ekrana. Tema ko neko ne traži sam, u redu je meni na vi. Ali ja sam sada u toj ulozi da sam shvatila da sam ja na ti sada iz većeg poštovanja. Znači, ti je meni viši nivo, ne onaj... Viši oblik poštovanja. Da. Bravo. Da. Tako je. I onda sam se nekako naučila na to i jako mi je prirodno sa ljudima da se, znači, postavljamo na ti iz onog najvišeg poštovanja. A kako sa đacima? Te forme ne mogu svuda da se izbegnu. Pa ne mogu da, to. Da. Znači, opet je bolje ovako. Ja sam gledala se. Šali se. Mislim, mogu verovatno, ali nisam spremna za te promene. Šta je to? Peat, pa posle idemo na dogradnja Fer. E, da. Peat tehnika je tehnika koja je na neki način energetska tehnika sa kojom se rešavaju individualni subjektivni problemi. Opa! Tako da se rešavaju za jako kratko vrijeme. I ima ih više, znači... Samo više problema, ali više tehnika. Više tehnika koje su zvane Peat sa različitim, znači duboki Peat, bazični Peat, DP2, to je skraćenica duboki Peat 2. DP4, recimo, to su uglavnom sada te Peat tehnike. Različite se primjenjuju u nekim okolnostima, znači sve zavisi kakav je problem i onda ti kad znaš tehniku, ti vidiš koju ćeš da iskoristiš za taj problem. I sa tehnikom se ulazi na neki način uzrok problema, onda se skida taj naboj koji se formirao, a formirao se najčešće zahvaljujući nekoj misli, i to najčešće kad smo u detinjstvu. Znači, u nekom periodu kada mi doživljavamo svet jako intenzivno. To je uglavnom period puberteta, ali tako? Pa pre, do sedme godine. A do sedme? A i kasnije bude, ali do sedme godine su najvažniji programi. I onda mi odrastemo, a ne znamo da to sve postoji u nama, jer smo bili mali. I sad kad nam se nešto desilo, mi smo nekako doživjeli jako emociju, prikačili neku misao kao neko uverenje. I onda to kasnije deluje u našem životu i mi ga obično hranimo, ne znajući da postoji. Doživljavamo različite situacije u životu koje nam u stvari stvaraju probleme i pokazuju nam da to postoji u nama, s tim što mi, ne znajući to, znači ono, samo smo svesni svojih problema. E, Peat tehnike su osmišljene tako što je Živorad Mihajlović Slavinski negde koristio neka saznanja, pošto je on završio kliničku psihologiju, i nije uspevao kroz te metode da rešava svoje probleme, već samo da dovede do nekih olakšanja,
pa su se oni ponovo vraćali, onda je on rešio da nađe način kako će definitivno da se rešavaju problemi. I on bavio se duhovnošću, znači uzimao je crpove znanja od svih duhovnosti, znači svih religija. Nekako je to sve u određene tehnike i te tehnike, pošto je 60 godina on istraživao na tome, su radile i bile su na neki način, on ih zove kao živi sistem. Znači, uspjele su da se menjaju, da proizilaze jedna iz druge, ali ono što su pokazivale, to je trajno rešavanje problema i to za kratko vreme. To je interesantno. Kako sam ja ukapirao, recimo, neko ima psihičkih problema, ne znam, strahove, fobije i to treba godinama da se leči. Ili besima, mržnju. Koristeći ove tehnike, to za kratko vreme šta, nestane? Pa jeste, znači kada su neki psihički problemi, tu bi trebalo psihijatri da se bave time uz nadogradnju sa tehnikama. Ima ih, recimo ovamo, postoje psihijatri koji koriste PET metode i koji su zadovoljni. Znači to nije za ljude koji nisu završili psihologiju i psihijatriju. Mada mogu verovatno da pomognu i oni, ali opet treba to upoznavanje, znači te materije mnogo više. A mi smo, znači kad nisi po struci psiholog, onda sa ove strane, znači ti otprilike rešavaš svakodnevne životne probleme ljudima i može to da bude pojačan bes, agresivnost, nervoze, znači što god te muči, ljubomora, u bilo kakvom odnosu, da li je to partnerski odnos, odnos sa decom, sa prijateljima, na poslu, svejedno. Znači neke smetnje koje imaš, šta god bilo, znači u tom doživljaju što ti pravi problem, znači može da se reši PET tehnika. Koliko traje taj proces? To li je zavisi od čoveka, individualno ili uglavnom da. Ima recimo 15 do 30 dana ili 10 do 20? Znači, ima da. Razlika tretman i ima razlika rešenje problema, znači može nekoliko tretmana, nekad je samo jedan tretman i reši se problem, da. A nekad do 7 tretmana ili kako? Pa po iskustvu kažu da je potrebno 1 do 7 tretmana da bi se neki problem kompletno rešio. Da. I nekad, evo, da recimo desi se fobija, neka može da se reši u roku 3 minuta. Recimo fobija koja traje godinama, ima i tih iskustava. Sam tretman, znači individualno su različiti, neki traju kraće, kako su znači onako skrojeni, neki duže, ali opet zavisi od samog, znači ono, čoveka koji rešava problem, od toga koliko toga je potisnuto, što sve izlazi od sadržaja. I onda, znači, PET najčešće traje, jedno mi je jedan tretman, znači koji je opet negde u sklopu PET-a, ja mislim da minut je trajao, a traje recimo 20 minuta, pola sata, mislim da najduže 45 minuta. Može i duže, ali to je otprilike tako. A pomenuli ste malo pre fobiju, evo ja imam jednog prijatelja koji pati od klaustrofobije i on, baš se to kod njega izrazito manifestuje, na primjer lift, to otpada, sve nešto zatvorilo tipa, to je ludilo, da se to takav stres izaziva kod njega da ne mogu da ga prepoznam. E, kako bi on, evo to njemu recimo sada pomognete, vi ili kažete njemu kako, šta, da li on treba da dođe, na šta da obrati pažnju itd. Da, pa možemo i da se čujemo, može i da dođe. U suštini treba da prođe proces, da ono, prođe kroz to da se dođe do tih nekih izvora koji kod njega izazivaju to stanje. Pa onda on na neki način delimično to osvesti, jer u PET-u je to delimično osvešćenje. Prođe se sadržaj, mada klijent nije mnogo svestan uvek svih tih sadržaja, integriše se naboj sa tih sadržaja i onda dolazi do rešenja. Tako da često puta nakon samo jednog tretmana mora da se uoči neka promjena, definitivno. Znači možda se reši nakon jednog, ali do neke promjene dolazi kod svih. Teo sam da se nadovežem, to je interesantno. Recimo, postoje ljudi koji imaju strah od javnog nastupa, primjer. I sad on ima se te sadržaj kad vidi kameru, ono, ubkne se, što bi rekao. Ukoči se. Zato što je godinama nagomilao te neke sadržaje. Da. I prva asocijacija krenula iz njega, da kažem, ima veliki emotivni naboj u smislu neka manifestacija, kako se već to manifestuje kod njega. I sad on to treba da integriše, tako, ako se ja razumem. Tako se zove, poslije ću da objasnim, da. E, odlično. Ja slušao sam Tatjanu Nikčević, kažem, ona je meni pomogla samo iz nekih intervjua, slušajući, provalio sam caku, što se kaže, ali to je meni toliko interesantno, ti ćeš detaljnije da objašnjati, ti se bavila time, ja sam like, totalni početnik u tome, kažem, interesantno je da za taj javni nastup, recimo, tačno može da bude, da kažem, da izgradi totalno novi pristup
kada treba da nastupi javno, odnosno na onaj koji je do tada imao. Da. Pa postoji recimo situacija gde su ponekad rešavali javni nastup, strah od javnog nastupa, sa time da se, recimo ako se radi DP4, možeš da rešiš strah da postaviš neku dobru sliku nekoga kome se diviš kakav je, znači prilikom javnog nastupa. To je jedna od tehnika gde može to da radi. I onda prosto rezultati se vide i ja sam recimo neko ko ne voli javne nastupe, koji ima ogroman strah. I sad nakon toga, pre nego što sam imala nastup, imala ovaj webinar, ja sam uradila kratku tehniku, znači ništa dublje, kratku tehniku, ali nakon toga sam nekako mogla opuštenije da pričam i da prosto, mislim, nije baš da ne osjećam tremu, ali da ta trema ne vlada, znači, s mojim emocijama, nego da mogu da onako bude malo treme, ali prihvatljivo i mogu da vodim. Toplo preporučujem da webinar dole u komentaru ovog videa, stavit ću link za Zoricin webinar, odslušite ga obavezno, traje sat i po, čini mi se, tako? Da. Saznat ćete neke informacije koje mogu da vam promene život, koje su korisne, a za detaljnije stvari obratite se profesionalcu. Hvala. Pitanje imam. Rekli ste sadržaj. Da. Evo sad kod ovog mog prijatelja sadržaj. Šta je to sadržaj? Trauma? Neki događaj? Nešto što je? Slika, misao, telesenzacija. Da, eto vidiš, znaš što se interesovao. Sadržaj je vezan najčešće za misao, za telesnu senzaciju i za emociju. Ali često puta je to povezano u sećanju našem sa slikom. I onda se nekad ta četiri elementa povezuju u sadržaj i kada se na neki način dođe do otkrića, znači tih elemenata, kad se uđe u tu priču i dođe se do njih, e onda se radi, otprilike, prvo se radi osvešćenje sadržaja, nakon toga se radi integracija. Integracija znači kad se energija oslobodi, znači prvo je oslobađanje energije koja deluje kao privlačna sila i stvara situaciju u životu koju su nama problemi. Onda se uđe u to, osvesti se, oslobodi se energija, ta energija se integriše, što znači uđe u izvor, u naše izvorno stanje, znači ne odbacujemo je. E to je negde ovde razlika kod ovih tehnika, jer što god se ranije, ja ranije kad sam slušala o nečemu, uvek kao sklanjam to od sebe, odbacujem, kao to više nije, čistim na taj način i sve kao nije nešto deo nas. A posle tako nešto se opet vraća, jer ukoliko naš, sve što postoji, pa čak i taj sadržaj, traži da se uvaži i da se integriše, da postane deo celine, da se uvaži. I kroz tehnike disanja on se prosto integriše u neko naše izvorno stanje. Samim tim prestaje da postoji, postaje deo celine. Znači, mi ne treba da potiskujemo nešto, imaš neku emociju, primjer, emociju, nekako reaguješ na nešto i ti kažeš, o, kod mene, meni smetaš to kako ja reagujem, moću to da menjam peatom ili ferom. I sad, ti ne treba to da potisneš ili da kažeš, ma bit će bolje. Ne, da se, maltene, da integrišeš to, to je deo tebe, ne smiješ da ga odbaciš ili da ga brišeš, kako se to kaže već, da, nego da to integrišeš taj... Mislim, smeš da ga odbaciš i da ga brišeš, sve smeš da radiš, ali ova tehnika radi na tome da... da ti to prihvatiš i da zavoliš i sebe i svoj život i sve te okolnosti, jer po svemu što ja sam i ja spoznala, ovde mi je interesantno, kroz sfer sam ja u stvari to spoznala, da sam sama došla do nekih odgovora. Znači... Možda li podeliš tamo neki tvoj uvid? Da. Vatrimo krštenje. Da. I iskustvo sa tretmana, nešto što je tebi onako zanimljivo. Jasno, pa mnogo je zanimljivih iskustava, mnogo je interesantnih iskustava, ali... nešto što recimo kreira naš život i nas kao ličnosti, kako ćemo mi da budemo, koji karakter da imamo i šta da doživljavamo u životu, jeste upravo taj neki program iz detinjstva. I taj program dobijamo u odnosu na to kako reagujemo najviše na ponašanje roditelja, majke i oca prema nama. Ali što je još interesantno, na osnovu tretmana ja sam videla koliko su bajke i filmovi uticali na moje programe, znači na nešto što se formiralo u meni i kakve su to situacije, kako je to situacija stvarala u mom životu. Tako da je to fantastično. Recimo, u jednom procesu došla sam do neke situacije gdje sam imala traumu od jedne nastavnice i onda sam došla do otkrića da u detinjstvu ja sam mnogo bila onako... Prosto ta uloga veštice je
bila vrlo zanimljiva u mom svetu. Znači, ono, taj strah i to, i u celoj priči na neki način sam kreirala malo i tu ulogu, ne znajući da to radim, naravno, ja imam tog trenutka traumu, ali naše dete se igra. Znači, igra u nama i stvara neke priče i kasnije u životu koje tebi nemaju logike više. Znači, ono stvarno je besmisleno u tom trenutku da ti neko sad kaže to, ti si u čudu, a onda dođeš do odgovora u sebi. E, tako da, definitivno to što deca gledaju, što slušaju, što gledaju, to, ne samo roditelje i okruženje, nego televizija, knjige, sve nas to programira i u zavisnosti od uticaja, utiska koji mi doživimo, što jače emocije doživimo, vežemo neke svoje misli i posle pravimo situacije. Znači, tako da bilo je nekih traumatičnih situacija, ono koje sam doživjela, u momentu nešto se strašno, recimo, dogodilo, i onda dođem do zaključka da, kao zbog čega je to, da bi se ja igrala. Tako da sam onda posle to povezala sa time što oni pričaju stalno o tome kako je život igra, iskustvo. Pa sam onda Vladetu Jerotića slušala kada on kaže čovek je homo ludens, pored ostalog biće koje se igra. I sad ti misliš na tu igru nešto kao treba da budeš onako malo duhovit, pa zabavan, pa mi se kao igramo da nam bude interesantni, međutim mi se stvarno igramo, nesvesno se igramo, znači ono, to svesno, to je super, znači ono, to... Pod kontrolom. To je pod kontrolom, ali ovo što nam se dešava, šta god i dobro i loše, sve je to neka unutarnja igra, kao igrica, znači ono, programi rade, kreiraju se situacije, da, i onda neke su nam super, ali neke su nam ono... Ono što je meni bilo fascinantno, mi ako ne integrišemo te neke naboje, život nam non stop stvara situacija da mi to i non stop me ne iđemo na neke situacije koje opet iznova mi zaziva bes, iznova. Kako to opisuješ? Kako... Pa recimo, da, to su te neke potisnute emocije, mi smo u društvu, ja konkretno mogu da se vežem za svoju porodicu. Naprimjer, nisam imala pravo ispoljavanja besa. Prosto kad se god desi, to je kao nešto strašno i ti ne smiješ da ispolješ bez. Ne da, mama, nije prihvatljivo ponašanje, da. Da. I tako, onda je bilo zanimljivo, djeca su reagovala na, ja sam bila mnogo osjetljiva, lako bi se rasplakala, onda su oni reagovali, zadirkuju te i ti onda budeš ljut na to i nećeš više da pokazuješ emocije, tako da sam ja razvila sistem kontrole, znači emocije, ja sam ono kao nisam pokazivala, mnogo sam to izvežbala, baš sam izvežbala to u životu i posle mi je to, ono, posle mi je koštalo mnogo, ali ja sam veliki deo života mislila da tako treba da radi, znaš, potpuno pogrešno. E sad šta se desi? Te emocije sutradan stvaraju razne situacije. Kod mene je bila, na primjer, empatičnost mnogo pojačana. Ja sam mogla da dođem negde i da totalno osetim emocije u ljudima kakve su. Kako god mi, znaš, ono sad pod maskom možemo da budemo ljubazni ovakvi, onakvi. E, ja unutra osetim, znači ono mnogo. Sad kad sam u masi ljudi, to je strašno stanje. Kakav je sale, kako se empatiju imaš prvenio? Više nisam, skinula sam nable. Osećam delimično, ali nije ono toliko dramatično. Ne, to bilo u smislu, sad ja sam nešto mnogo mogu da procjenjujem ljude, nego moje unutarnje potisnute emocije su kao magneti hvatale tuđe emocije, znači ono, to sam ja sve imala u sebi. Ali, preživljavala si ono? Pa nešto sam proživljavala, nego sam sve to potisnula. Aha. I onda prosto šta god da se pojavi u drugim ljudima kao neka isto sadržaj koji je u meni, ja unutra počnem da radi, znači ono, i sad ti počinješ neku nelagodu, ja što se sad osjećam ovako, što se... Pokupiš znači, tuđe demone. Pa da, e sad isto nešto si rekao što je mnogo zanimljivo, znači za... Ja sam tako čula i onda sam tad isto mislila kao neki ljudi, znaš ono, energetski vampir i da, to. Da, da, da. Ja, i sad... nešto kradu ti energiju, pa se ne osjećam dobro pored ovoga, pa ja ću samo sa ovima s kojima se osjećam dobro da se družim. E sad, ono što sam shvatila kroz tretmane, to je da ljudi su jedni drugima ili lek ili dijagnoza. Ali zahvaljujući ovima koji ti izazivaju ta stanja, ti možeš da budeš konkretno da shvatiš šta je to u tebi što traži da se integriš, jer to što traži, ono stvara situacije. I jedva čeka priliku, ali mi to ne znamo da radimo. Znači, niko od nas nije učio da sad mi to umemo nekako na svesnom nivou. Da, da. E sad kad sam naučila ove tehnike, negde mogu i na svesnom nivou. Znači, do nekle, ne baš potpuno, ali ponekad mogu da integrišem i drugčije da doživim stvari.
jer više, znaš, više čistila sam puno, integrisala puno tih naboja i onda više to tako ne radi u meni. Aha, samo sebi isprocesiraš da, ili, pa ili onako sam, na grupi na... U početku sam radila tehnike na grupi, vežbanje. I sećam se, nakon prve tehnike, imala sam, pošto sam ja imala ono traumatično iskustvo vezano za prvo gubitak majke i to se na mene odrazilo strašno, a uopšte nesvesno. Znači, ja uopšte nisam bila osoba koja nije prihvatila situaciju i tu sam videla da u stvari ne zavise mnogo ni od naših misli, ni od načina kako se mi postavimo prema situaciji, već je to bilo nešto, znači, jače svoje. Jače od tebe, što si osvoje. Znači... Pa nisam imala predstavu da će to tako da se desi i nisam ni znala šta da radim sa time, potpuna nepoznanica za mene. A i onda sam ja prethodno uspevala uvek da kontrolišem sebe, da znam, znači ono, sad ti nešto fali, ja se izvučem iz tog problema, mogu to da radim svesno, ali ovog puta je bilo, ne postoji opcija. Znači, probam jedno, drugo, peto, ne. I tek je sa ovim ferom je to krenulo, ali interesantno iskustvo u školi sam, sednica, i tako kako sam empatična, ja sam na terasi s koleginicom pričam, nikog nema u kancelariji, i u jednom trenutku krene meni vrtoglavica, nesvestica, onda se umeđu vremenu napunila kancelarija, ja ne znam, toliko sam bila, znači, ono, osetljiva na, ono, na energiju, da kažem, ljudi. I onda sam uradila tretman jedan, posle sam se našla, znači, ono, u kolektivu, pošto sam ja već imala te senzacije zahvaljujući toj traumi, znači nisam ja prethodno bila takva, da. Ovo me je oslabilo mnogo. I ja onda dolazim i sad, ono, puno ljudi, ja sam mirna, potpuno opuštena, super mi je sa njima, znači, ono, sve mi je kako treba. I tad sam već od prvog tretmana, znači, odmah sam osetila promenu koja mi je bila mnogo bitna, jer tu sam u tom prostoru stalno, bitno mi je da se osjećam dobro. Da. Mogu sad ja. Izvolite. Ima više stvari. Malo pre ste rekli, vezano za film i bajke. Mi smo, uglavnom, kad smo bili mali, čitali one bajke, uglavnom svi, ali hoću da pitam vezano za filmove. Ja imam neku, ne teoriju, nego, ne znam, neku definiciju da ko gleda horror filme da nije normalan. To je moje, pričam u svojim. Zato što ne može normalno čovjek da gleda one bjuvotine, gadosti i tako dalje i tako dalje. I zbog tog mog stava sam nailazio na razne situacije koje nisu se završavale. Dobro, ali evo vas da pitam. Krido razne. Pošto, kakvi su to ljudi koji mogu da gledaju te stvari? Pa vidiš, sa vaše imala... tačke gledište i tih procesa i dijagnoze i tako dalje. Ja sam imala sličan stav o tome kao i ti. Znači, definitivno sličan stav. I meni to mnogo smetalo, tako da mislim da su mi prve male traume napravili horor filmovi koji su... Moj brat je volao iskreno da gleda horor filmove, a ja pored njega sam shvatila da to treba da bude interesantno, pa sam ih i ja gledala, imala sam ogromne strahove od toga. I tu sam prošla, znači u djetinjstvu, to kasnije kao odrasla, ništa nisam mogla da gledam od toga. I šta je recimo interesantno bilo, baš sa jednom koleginicom iz grupe pričamo, i ona je imala iskustvo, znači, prijateljstvo s nekim ko režira horror filmove. Ali onda, šta je to znači bilo? Znači, on je ultra luk. Uopšte ne mora da znači. Šali se, ali ne, ultra. Da, ali znaš šta je tu interesantno? To nekad mogu da budu i ljudi koji su stvarno, čak i na višom nivou, od onih koji... kako mi sebe doživljavamo. Inteligentni jesu. Ne samo inteligentni. I više od toga. Znaš šta se desi, recimo? Pa, upravo to stanje senke. Znači, senka koja je u nama. Ne želimo nikako, ni na koji način da se poistovetimo, da mi imamo i tu mračnu stranu. Prirodno. Znači, da, jer mi smo, imamo i ovu bolju, imamo i mračnu stranu. I sad, pogotovo mi koji smo vas pitali da budemo ljubazni, fini, znači, tako već, mi obično jasno potisnuli tu senku. I ne želimo da imamo kontakt sa njom. A onda imamo ove doživljaje. I ti ljudi koji često puta oni mogu da prihvate to i da prime, na primjer, taj horor bez uznemirenja, njihova senka, ne, mislim, oni su već prihvatili sebe na drugi način i oni ne doživljavaju to što mi doživljavamo koji smo potisnuli svoju senku. Tako da njima to nije tako uznemiravajuće uopšte kao nam. Čak i prije. A rekli ste senku, hoćete pa. To pojasniti, pošto vidim da ljubče zna materiju, ja nemam pojma, ali hoćete pojasniti šta je to senka? To je druga strana mene ili neka moja mračna strana? Da, recimo, tako bude. Jer mi u suštini nismo svakakvi.
Znači, sve u sebi ima svoj polaritet. Znači, mi smo i dobri, i loši, i ljubazni, i agresivni. Znači, kad smo u kući, mi vidimo sva ta stanja često puta, jer nekad pred ljudima, znači, ono, mi otprilike... Se pravimo fini. Pravimo ili anđeli ili đavo. Da. Ali, uglavnom, znači, imamo i tu drugu stranu, koja se nekad manifestuje najčešće, znači, ono, sa našim najbližima. S tim što je mi uglavnom ne prihvatamo i često puta neki od nas ulaze u uloge, tako su nas vaspitali, treba da budemo stvarno dobri i sve to i sad mi treba da budemo ljudi, da. Ali imamo mi raznorazne stvari tu i što ih više recimo, što nam više nisu dopustili, zabranili neka stanja, ta stanja kasnije mnogo više vladaju u nama. I odlično su, čak su i filmovi, vidiš i to što kad gledamo, odlična dijagnoza da vidiš šta je sve u tebi što reaguje. Jer ja nakon toga na neke stvari, recimo kad sam videla neku, ja ne gledam televiziju već dugo godina, ali kad bi videla sad horor scenu, ja nemam uopšte više te senzacije kao što sam imala ranije. Znači ono, to uznemirenje. Kao šta je ovo, šta, kako ovi gledaju, nemam više to. Sad, mislim, ja ne volim da zadirem u intimu, ali me zanima zašto ne gledate televiziju. Zato što je, imao sam jedno stalno gosta bivše koji je isto tako tog mišljenja da televizor treba izbaciti, pa me zanima da li televizor utiče toliko na ljude da im menja svest. Evo, naša emisija pravo... pozitivno utiče na svest ljudi. Dobro, da, naša je redko, to je retko, raritet. E, hoću da kaže naša gošća zašto ne gledate televiziju. Pa kako se, nisam ja krenula u negledanje televizije iz neke svoje strategije, nego mi se desilo jedne godine, išli smo, tada je Bata bio, Konić, išli smo, da, Konić, ja. Putovanje, da, Azurna obala, i onda je to bilo jedno prelepo iskustvo, i odjednom kao da si u nekoj drugoj dimenziji, znači osjećaj opuštenosti, prijatnosti, znači s ljudima, sve lepo, nekako, potpuno drugačije i ja sam se tamo osetila kao kod kuće. Znači, došlo mi je da ono, kao kako mogu ja da ostanem ovde. Ribu, horoskopu, voda, more, sve još imaju isto. E, onda sam došla kući, uključila TV i nešto je bilo, pa u tom trenutku ja čini mi se da je bilo neki prenos, politika, ozbiljnost, neka drama, što već. I odjednom je to sve meni izgledalo drugačije. Kao da sam odjednom videla jasnije to koliko u stvari utiče na mozak, koliko kreira neko stanje emocije u nama. I dok sam bila još uvek u tom stanju, ja sam samo u trenutku odlučila, ja više ne gledam TV. I tad sam prestala i nisam mnogo ni razmatrala da li treba, da li ne treba, da savjetujem. Svako nek radi šta hoće, ali meni je to tad odgovaralo. I ja sam, ste se tim. Pa prezadovoljna sam, to mi je jedno najboljih podruga. Mnogo lepo, da. Bolje uz knjigu. Pa je uz knjigu, mada ja knjige čitam na neki čudan način, ali... Ja, nemojte ko ljupče, molim. Brzo čitanje. Pa ne samo brzo čitanje, to mi je interesovalo, brzo čitanje, da. Ali sam nekako bila više vezana za sadržaje u knjigama i desi mi se da ja skoro i ne pamtim nazive knjiga i naslove. Znači, ja nešto fiksiram neke sadržaje, mnogo se vezujem za to i na neki specifičan način vidim u odnosu na druge ljude. Imam potrebu za čitanje. Kažu da svaku knjigu prodaje naslov, a inače kad se uči tehnikama za brzo čitanje i tehnikama za mudro učenje, obično se prvo pristupa sadržaju, znači bukvalno sadržaj, prvo stanica sadržaj, i gledaju se poglavlje, iz njega se pravi mapa, iz tog sadržaja. Mapa je kao što ima mapa istraživača na terenu kada kopa blago ili zlato, tako i svaki čitač, istraživač ima svoju mapu, asocijativnu mapu ili mapu uma, kako se zvali. I onda, na osnovu te mape se orijentiše, on pravi sebi strategiju i taktiku kako da napada to štivo. Primjer, ako je to, ne znam, matematika za peti razred, on ima razlomke, ima, ne znam, neke funkcije ili neku logiku, on ide prvo mapu, a tek onda se hvata za razlomke. Koristila sam, upoznala sam delimično mape uma i jeste jedan mnogo pametan način za podsjetnik, za... da vežeš sadržaj za ono što je glavno i bitno, tako da to je fenomenalna stvar. Delimično sam koristila u školi, ali na osnovu ono, kao što ti učeš pet, tako da. Sam ja mapu uma. Razmerit ćemo iskustva iz tehnike, ja ću tebi da ove tehnike za asocijativno mapiranje, a ti ćeš peti iz peta. Tatjana Nikčević, kažem, ja sam mi gledao, evo da se dodirnemo, Tatjane, ona je imala na nekoj crnogorskoj televiziji neku emisiju i tako spontano krenula da priča
prvo šta je PEAT, primarna energija, aktivacija, transformacije, onda kako uz pomoć ta četiri elementa, slika, telesna senzacija, miso, i emocija, emocija, da. Ja sam rekao, ja sam kako ona počela priča, ja sam počeo kod sebe nešto procesira već, a nemajući pojma da to radim. Da. I ja sam se onda u jednom videu zahvalio njoj i poslao joj snimak i ona je rekla, Aleksandre, ono, ne znam kako se obratila, ona je anđele, znaš kako ona njena topla je reći, ubacit ću te u moju grupu, neka te procesiraju tamo, pozdrav, živ mi bio, pozdrav, vidimo se, ono, crnogorski, rekao iha. Da. I ona me dodala u Fair u grupu i ja, šta, nisam, mene bilo nebredno. Jesi pratio nešto u Fairu? No, stop mi stižu poruke, pratim, pročitam, imam i onaj, da kažem, skriptu celog procesa, da. Ali niko mi još nije uradio tretman, znači nisam teo da se... odlično, hvala, hoću. I, kažem, pozdrav za Tatjanu i podelit ćemo ovu emisiju zajedno, tako da na grupi isto vide emisiju. Meni je ono fascinantno bilo da svako može da procesira. I ranije to bilo ono, mora da si pametan, mora da uš psihologiju. Mislim, daleko od toga da pocenjujemo tu struku. Lepo si rekla, da. Treba čovjek da ima i to znanje. Znanje materije za neke ozbiljnije stvari, je, naravno. Tako je, da. S tim što, eto, za konkretne stvari ne mora čovjek da bude, da sve, ne znam, da se bavi nekom psihologijom šireg spektra da bi konkretne probleme rešavao. Ja to kažem, ne treba nama neki iz Beograda da rešavaju da je na lokalu u Leskovcu, imamo mi naši koji mogu da. To da reše, ili tako? Da, pa to je isto zanimljivo. Evo sad, odlično je imati ljude i bilo bi dobro da više ljudi to znaju. Jer šta se onda desi? Kad znaš sam proces, ti si onda otvoreni i sa tom osobom. Mm-hmm. Jer ovde procesor, praktičar, šta god, on zna da ima posla sa samim sobom kad radi sa klijentom. To je vrlo interesantno. To je poverenje na neki način, prosto nema opcije za drugo. E, to mi je interesantno, da. Baš bi to da te odelo. Znači, ono što tražimo kod klijenta, u stvari mi kod sebe to čistimo. I obično se pojavljaju klijenti, mi sami rešavamo kod sebe. Jel' tako? Znači, primjer... Ima i toga, da. Klijent koji obično traži tebe, on te pronađe na osnovu nekakvih situacija i programa koji ima u sebi, znači tih sadržaja. I mi se tako nalazimo i u životu. Znači sad recimo kad smo mi ovde zajedno, to nije slučajno. Znači sad su se neke, poklopile su se neke kockice, da. I sada mi definitivno i na tom životnom planu treba da prenesemo jedni drugima neka svoje iskustva. Ali ti kad srećeš ljude u životu, to ti bude ono kao... podrazumeva se nešto, ne doživiš ništa toliko posebno. Ali ja, to kada živiš isto je zanimljivo. Znači, nekad sa nekim ljudima doživiš izuzetno pozitivno iskustvo, a sa nekima doživiš ono kao, ja ovog vidim, bolje da mi nije tu, znači, i ti su isto su potrebni kovi. Znači, tu su pojačani naboji, tu su sadržaji koji su zaista slični. I šta smo u stvari krenuli da pričamo? Da, vezano za samu... Evo baš da se uhvatimo za sam seminar. Kako se ti bilo, kako je bio taj, kako je teko seminar kod Tatjane, tvoja recimo obuka za procesora PEAT-a? nisam bila na seminaru. Procesor i profesor, da. Nisam bila na seminaru, ja sam odmah krenula online. Znači, stvarno? Da. I to je bio taj trenutak kad su oni objavili, znači da kreće. Prvo je bilo besplatno za prvih 100 ljudi, ja nisam ušla na prvu loptu, ja sam tek na drugu loptu, posle 6 meseci, da. I još uvek je trebala ta, da kažemo, humanitarna akcija njena. Da. Tako smo mi prošli besplatnu obuku tada. Međutim, kasnije ko je hteo da se bavi time, a to je bila moja prva životna želja, da budem psiholog u životu. Da. Ali kasnije sam videla da sreća pa mi se nije ostvarila tada i sačekala me, eto vidiš, posle toliko godina. Da je ovo nešto što je moj ličnost i mom karakteru apsolutno, znači, leglo, to je to, znači, prava stvar. I onda sam, onda su krenuli webinari, znači, iskustva preko webinara i sve je bilo online. Tako da su moje iskustva na taj način i onda sam kasnije, znači, ono već imala, uplaćivala kad sam završavala za PEAT tehnike, pa onda za FAIR. I kod Tatjane je to sve nekako ozbiljnije. Ona tačno hoće da ti nauči. Mm-hmm. I napravila je sistem koji je fenomenalan. Malo pre pomenuli ste đake. Da. Vi kao profesor, kao nastavnik, kad vam dođu, a deca su osetljiva kategorija, i bio je gost koji je pričao da na osnovu ponašanja đaka, tačno, ne tačno, ali
delimično možda 50% do 70-80% može da proceni kakva je situacija tog đaka u porodici, da li je to ono, harmonična porodica, da li nije i tako dalje i tako dalje. Kako izlazite vi na kraj sa đacima i da li vam se đaci otvaraju, ko što vi kažete, i da li im pomažete? Ono što je interesantno, radimo u tri škole. Znači, škola za tekstil i dizajn, trgovačka škola i medicinska škola. Opa, i bravo. To su baš onako različiti, da kažemo, tipovi djece. Gledajući u globalu, prilično jedna različita atmosfera. S tim što deca kao deca, oni imaju manje tih sadržaja u sebi, ali nose programi svoje porodice. Tako. I sad se zavisi kakvi su im programi i kako im je okruženje. Jer na njih ne deluje samo porodica, da deluje i okruženje u kome jesu. Tako da svuda je različito iskustvo. Međutim, ima i onih težih iskustava gde prosto oni, zabavno im je da sa profesorima, znači, pristupaju sa nekom dozom, da kažemo, igrice, nepoštovanja. E, sad, stolice. Sećao se, pošto sam ja bio u ovoj školi, takav kakav jesam, i kaže meni Razina, ja moram da te smirim, time što ću te da ti dam da budeš, tada su bile neke radionice, da budeš ti glavni i da ti rukovodiš njima. Naravno, to se nije slavno završilo, ali dalje ono još te tehnike. Mislim da profesori to rade, to što vi, da okupite grupu i onda ko ima kao probleme neke, da to rešava, ako ima između njih probleme, da se to rešava. Slav, došao otac Slavko, Slavno. Ne, druge stvari su pitanje, nisam bio zainteresovan. Deca razvedenih roditelja, znam da je to bolna tema i bolna tačka. Kako su u odeljenju, kako se ponašaju, da li u procesu, na primjer, pre i posle? Pa nisu sva ta deca problematična, znači neka su povučena. Različito se to odražava na djecu, ali je to mnogo bolno i ostavlja velike posljedice. I sećam se jednog trenutka, učenica jedna koju sam znala na jedan način i u nekom trenutku primetila sam kod nje, znači ono da jeste problem, da se ona povlači, vidim, znači, po izrazu lica da je tužna i to traje neko vrijeme. I ona je sama prišla meni, imala je potrebu da sama priđe, ali to je bilo ranije, nisam znala za ove tehnike. I sećam se da je rekla da je mnogo nesrećna, da njeni prolaze kroz svađe i jednostavno vidi taj razvod koji će najvjerojatnije da dođe. Ali je interesantno da deca imaju osjećaj krivice. To je zanimljivo. Znači, deca imaju osjećaj? Da. Misle da su oni krivi. I, da, iz nekog razloga misle da su oni krivi i pokušavaju da poprave stvari. Ja se sjećam, tad sam i on po svom nekom osjećaju rekla, sad kad se sjećam šta sam i rekla, rekla sam je ona kao, vidi, jednog dana ćeš sama možda da vidiš da život u dvoje nije najmanje lak. I on, pusti njih da oni odluče, znači oni tebe vole sigurno, najviše na svetu, ali nemoj da im otežavaš. Ako treba da budu zajedno, bit će, ako treba da se raziđu, desit će se to, nemoj da uzimaš to, znači ono, prosto na sebe, tu odgovornost. I ona nakon toga se promenila, videla sam da je ona prosto to uticalo na nju. Ali tada nisam znala za procese, ali kad smo kod razvoda braka, šta je tu isto zanimljivo? Znači, mi kad biramo svog partnera, obično ga biramo iz ljubavi. I obično je u početku sve to jako lepo i dobro, a onda se dešavaju teške okolnosti i to maltene svi mora da prođe kroz to. To je zanimljivo. Jer naš partner je naša, otprilike senka najviše igra kroz njega. I kažu da možda posle 2 godine mi krećemo da projektujemo na njega. Znači, ono, te neke svoje mračne strane i vidimo ga skroz drugačije. Sad mu je sve jasno, Jovana. Ne, ali izvinite, ajde, stavite pa ja vam pitam nešto. I sad se dešavalo, recimo, eto, kroz, pošto tehnika je vezana i za te odnose, ljudi koji su rešavali te odnose, šta bude? To je otprilike nešto što je najbolnije čoveku. Znači, kad ti imaš biće koje ti je bilo najvoljenije, onda doživljavaš sa njim neke strašne stvari, ali nakon procesa se desi da ili potpuno više ne doživiš to sa njim, znači odjednom ti je neko ko je... Sve ravno. Da, ne sve ravno, nego ljubav se pojavi, ili prosto shvatiš da nemaš više ništa zajedničko, kao da si odigrao svoju ulogu u tom braku i prosto dopustiš i sebi i partneru da idete svojim putem.
Znači, na neki način se to reši, a da ne bude opterećujuće, reši se dobro za oboje. To je interesantno. Znači, napad kad se skine, on se skine kao teret i sa jednog i sa drugog. I to bude onda ili ona neka stvarno dobra opcija, mislim dobra je i jedna i druga, samo i ova zajednička, nastavlja život koji više nema tu dramu. Ili jednostavno svako ide svojim putem, ali ne pravi, ne nosi teret vezano za onog drugog. Pišu mudri oci ili naši duhovnici kažu da, na primjer, Ilija Šugajev u knjizi Jednom za ceo život kaže da se uglavnom brak zasniva na privlačnosti u početku i na zanesenosti, a ljubav se rađa nakon nekoliko godina. Vi ste malo pre rekli, ljubav to u startu to mi malo... Dobro, to ja mislim da je više zanesenost, što kažu leptirići u stomaku. A kasnije kad se izdegustiraju, kad shvate da nije to to, onda se... Oni razdvoje, vi ste rekli da idu svako svojim putem, da je to mnogo dobro, ali život teče, život ide. Recimo da se to degustiranje, da se desilo u 20. godini i trajalo do 30. Ne znam, možda je više partnera ili partnerki. Šta će čovjek kad prođe 30, pa kad dođe na 40? Ja imam puno prijatelja koji nisu baš su se tako degustirali. Izvinjam se što koristim taj termin, onako, probali su se i nisu se našli i onda ljudi se povlače u sebe. I onda nekako im totalno im je drugačiji pogled na svet, na okolinu, na porodicu. Ja imam brata, ne, nije bitno, imam brata koji... Hoće za čemu? Ne, hoću da kažem, mislim, malo je bolo. Pa jesmo, jer me, kako, ja kad sam pričao s njim, ja ga pitam, neke teške reči izlaze iz njegovih usta, to što je, što je ranije, ja sam provocao, živo sa njim. On kad mi kaže, ja vam kažem, brate, sumnjiv si mi, vuče mi ka suicidu. Znaš, kako takve ljude da izvučete iz tog njihov proces? Da, stalno se dešava i to promena. Evo, recimo, ispričat ću jednu priču koja je zanimljiva tu, ali pre nego što odem na to dok si pričao, šta mi je bilo interesantno? Kako tumače ljubav, recimo, nije ljubav bila ovo što je radila hemija, pa si ti na taj način prošao. Znači, to je neko tumačenje za koje smo svi čuli, ali nismo ga svi doživjeli tako. Mi sad to negde kao razumemo, ali baš i ne razumemo. Šta je potom ono... Potom i vi koji znate tehnike ili mi koji ne znam. Pa, kad sam čula to ranije, dođe mi kao, aha, do neka kao razumem, ali kroz život, pogotovo kroz moje, recimo, lično iskustvo, ispalo je da ništa nije kako je logično bilo meni. Znači, ni po načinu kako sam vas pitana, niti ono, po mnogim stvarima, nisu ispale neke stvari u mom životu logične kako bih ja očekivala da budu. I tu je onda isto interesantno šta je kako, ali šta kroz tehnike ja sam zaključila? Kroz tehnike vidiš da sve je ljubav. Svuda je ispod ljubav. Čista ljubav. I onda, da, ali prosto ti programi kad nekad se desi da se jave u vidu zaljubljivanja, kad ti se sadržaji poklope, pa se onda te situacije koje su sadržaji traže da se reše, onda ispadaju drame i mi ne znamo, niko nas nije učio kako to da rešimo. I onda tu ispadne kuršlus. Tako da, ovde, znači, kad se skinu naboju, to se potpuno menja. I obično jedan proces. I sad sam to htjela da kažem primjer. Tatjana je imala na seminaru u Crnoj Gori ženu koja je došla i imala je nasilje u porodici. Znači muža koji je bio fudbaler i koji je ono baš mlatio skoro svakodnevno. Znači jedno veliko nasilje u porodici i ona je, Tatjana kaže, kad sam je videla, ono, žena je izgledala katastrofa, iscrpljena, izmučena, znači stvarno sve to. I Tatjana je uradila s njoj, znači ona taj proces na tom seminaru i sledeće godine dolazi ponovo. I pita kad se pojavila, kao da li ima neko ko želi da podeli neko iskustvo. Onda žena se javi potpuno sređena do terana, znači onda kao mogu ja. Kaže, ja je nisam prepoznala. I onda ona izađe i priča, kaže. I sad kad je krenula da priča, Tatjana je očekivala da se ona razvela od tog čoveka. Međutim, ona kaže, ja sam i dalje sa njim. Kaže, pa šta se desilo? Kaže, ne postoji bolji čovek od njega. Znači, on je izuzetan prema meni. Kad je ona skinula naboje, znači, potpuna promena u životu je došla. On više nikad nije doživela, znači, da dobije batine od njega, niti on imao buđenje agresije kod sebe. Potrebu da je bije. Da.
Ali šta se desilo, kaže, kad je trenirao fudbal, onda su, recimo kad je bitna utakmica, njegovi drugari su molili nju da ne dolazi na te utakmice, jer ta njegova agresija je bila dobra za, znači, utakmicu, i onda su oni pobeđivali, a ona kad dođe, oni gube, jer on tada omekša. Tako da je ona njena uloga, sada ona bez tog naboja, pošto je imala, on čovjek voleo nju u suštini kad je izabrao, ona je njemu bitnija i njena uloga je tu jača, njena uticaj na neki način, nego što recimo oni imaju i dalje te neke svoje unutarnje programe među sobom. To je dobro za ove žene protiv nasilja, znači, da, zato što da se preispitaju. Da, to je isto interesantno, toliko je borbe protiv toga. Ja, ako te čuju, gotovo sam. Oči se čemo. Pa ne, ništa nije loše, za te stvari su potrebno dvoje, nego ono, kad je muškarac jači, naravno da žena gore prođe. Ali mora da ima i u jednom i drugom sadržaj koji rade. Po, znači, ovom iskustvu, ja sad neću da, to su teške stvari. E sad ću da pojednostavim to. Recimo, banalna situacija. Šta to može da bude? Evo sad ću nešto da vežem za moje detinjstvo. Ja sam kao mala i onda stalno nekako stavim ruke gdje su vrata, znači ono kad se zatvaraju i neko prođe, pomeri i uvek mali prst meni strada. I eto, doživim jednom, doživim drugi put i već treći put, znači ono, ogroman bol. Moj mozak komentariše, nisam dovoljno dobro, nešto sam kažnjena. Znači, što god se loše desi detetu, obično se veže i misli da je kažnjeno. Aha. I onda ono napravi neku situaciju koja u buduće, ako sam se ja našla sada recimo sa nekim bliskim ljudima i šta već, mogu kasnije kroz život da konstruišem neke slične situacije gde ću da doživim da sam na neki način kažnjena, nešto će loše ipak da se desi u recimo ono u bliskim. E, to su te neke stvari koje malo dete, znači na svoj način, isprogramira sebe, veže u tim sit, veže maltene. I njemu se javila, recimo, javi se jaka emocija tuge, bola, krivice, na primjer. I to se sve nekako sa tom poražavajućom porukom, nisam dovoljno dobar, dobra, sve jedno. I onda kažnjena sam i to krene da radi. I sad, mi svi imamo neke prilično slične strukture, ali što se sličnije te stvari nalaze u ljudima, znaš, nekako budu, šta još to bude komplementarno? Znaš, nekad kad kažu fina, devojka fina, onda stalno se, znači, ono, vezi s nekim mangupima. Ste imali to iskustvo? Da. A zašto fine devojke vole mangupe? Da. Kao što je uče. To je isto interesantno, recimo, ako je nisu, na primjer, dopustili da ispoljava te mračnije, znači, neka devojčice hoće da budu malo i agresivnije, neke hoće da se penju na drvo, znači ono sva što, ako je dobro i devojčici sve to zabranjeno, to ako si otac da znaš, nema mnogo da braniš. Da. Imam jednu malu koja mi je život ukrenula na pački. Da, samo ću da, ono, da završim, pa ćeš da mi kažeš. E onda, to sve što su bile zabrane, stvorili su se programi, to jest neproživljene emocije i dešavanja koje su otišle tamo gdje je senka. I to stanje sada traži ličnost koja ima to nešto, gdje će da se osjeti privlačnost, a ta ličnost koja je sve to ispoljila, njemu je opet zanimljiva isto ova priča. I onda se to kao komplementarno desi, ta jaka privlačnost, i sad ti možeš da pričaš priče koje hoćeš, da mudruješ, ne znam koliko, to radi više od, znači ti naboji rade, znači više od svih mogućih priča, ništa ne vredi. Kad smo kod toga, kako vi kod vaših đaka pomažete ili rešavate za ljubiška? Kad se mnogo devojčica ili dečak zaljube, oni glavu izgube, kao što onako podavnicima. E pa zanimljivo, uopšte ne rešavam te stvari, jer te stvari ne delimo. Ja sam izgleda takva bila da nisam pričala o svojim iskustvima bliskim ljudima, mislim, bliskim, baš bliskim, da. Ali nisam nešto bila sklona tome. I onda nemam u životu sklonosti, to jest vidiš kako se to reflektuje u mom životu, nema nekih potreba kod uče, redko se desi da neko kreće da priča nešto o tome. Znači, uglavnom jer čute, deca. Pa ne da čute, ne nema potrebe predamnom, jer ja očigledno nemam to što privlači tu situaciju, da oni sad predamnom to osjećaju tako. Imala samo sa jednu učenicu gde, mada sam ja kratko sa njima u nekim školama, imam samo jedan čas puno su, znači jedan čas nedeljno. Jedino sam u umetničkoj školi, znači gde zovem umetnička škola za tekstil i dizajn, jedino tu imam, znači, više časova.
sa manjim brojem djece i tu smo, tu se više poznajemo, više toga znamo o njima i više mi se oni otvaraju. Tako da tu jedino imam neke situacije, ali porazgovaram. Pa otvarali da ste duže sa njima, ali dobro. Da, da, to ima veze sa time, da, naravno. Malo pre, da se vratim da mi ne pobegnem. Ja, na primjer, imam problem, rastanke uopšte ne volim i ne volim plač. To mi, kad neko plače, nije mi dobro. Ne volim da plače. Trudim se da... Jednom se ja rasplakao, ne volim se odnese. Učinim sve, samo da ne plače, da mogu te suze mi, ono, teško mi padaju. Kakav sam ja? Zašto sam takav? Molim vas objasnite. E pa vidiš, recimo ovde, na primjer, kad se radi fair proces, uopšte nije bitno šta ja mislim. Jer ono šta ja mislim o tome, to je opet kroz neke moje filtre. Tako je. Zato što... Ma nisam... dobro, onda šta mi je? Zašto sam takav? Urediš proces, sam sebi daš odgovore. Znači, i dođeš do zaključka zašto si takav. To teško. Tako da se meni... Postoji protokol, on ne zna, da. Postoji protokol, da Zorica ti postavlja neka pitanja. Za i ti protokol je potrebno strpljenje, ja ga nemam. Dragi ljuče, dobro, polako. Da, to su recimo stvari gde, to se meni dopada kod Fera. Zato što ti ovde vidiš da je učitelj u tebi. Ja sve što budem rekla, recimo što budem mislila o tome, ja moram kroz svoje filtre da posmatram. Moji su filtri sad možda čišći ili šta već manje slojeva imaju, a možda ja sad malo bolje vidim, ali ja sigurno i dalje ne vidim baš sve jasno i perfektno, onako kako jeste. I svako ko vidi, on donekle projektuje deo sebe na tog drugog. Tako da, znači, sam proces se meni zbog toga dopada, jer ti sam sebi daš takve odgovore. Gde si posle, što si potpuno u čudu, dobiješ neke uvide gde nemaš predstavu o sebi, šta sve postoji u tebi. A onda i neke druge, ali eto, vidiš šta si mi pomenuo, nešto mene si asocirao na tri glavne uloge koje igram u životu. Jer navodno došli smo u ovu stvarnost po onome što zaključujemo i kroz proces. To su neki zaključili ranije, ali bez obzira na to, to što su oni zaključili, ti nemaš to iskustvo. I to što negde čuješ, ali ti ništa ne znači dok sam to ne doživiš. Tako je, to sam ja čuo. Došli smo ovo realno, zato što smo... Da, u procesu ti doživiš. Da. Ali sad mi to sve, recimo što budem pričala, to, znaš, ono kao veži mačku rep, to nije što u suštini bitno, ne ostavlja trag, jer tek to je ono, baš kad kažu, ajde pričaj mi kako je more. Pa dok ne uđeš, ne možeš baš da vidiš kako. Ja mogu da ti pričam, ali ti ne možeš stvarno da znaš, mogu negde da ti stvaram slike neke. Dožive, tako tako je isto i sa ovim stanjem. Znači, ne može neko sa strane baš jasno da ti kaže, može da proceni, može da bude blizu, ali ne može da bude potpuno u pravu, već ti sam se vidi. Može samo te pokaže vrata, a tvoje da prođeš kroz ta vrata, tako? Pa da, učitelji u tebi i zato, i sutra dan kad slušaš priče, recimo sad ovaj rekao ovo, sve to nas programira. Ali kako nas programira? Pa ako ti veruješ u to i da gdje poveruješ duboko u to, to će tako da bude u tvom životu. I ti ćeš da imaš dokaze za to. Dakle, do nas je. I do mene. do tebe. Hoću da vas pitam, pošto ste spoznali te tehnike i te situacije sve, da li vi i kako je to uticalo na vaše samopouzdanje? Pa uticalo je definitivno. Znaš kako na samopouzdanje, u kom smislu? Recimo da... Pa ja sad kad vidim ljude, nekako ih doživljavam kao da se znamo, vidiš, evo sad mi prvi put smo se upoznali, to se meni dešava. Gde god da sam, ja sam nekako mi je neposredan kontakt kad krenem da komuniciram s ljudima, kao da se znam mnogo dugo i nemam više onaj neki jaz da ja sad moram da procjenjujem, da vidim da li ću da se uopšte upustim u komunikaciju, kako ću da se osjećam, jer se osjećam dobro sa ljudima. I to je neka vrsta... Pa ajde, kažemo nekog, pa možda najzdravijeg samopouzdanja. Znači, nisam ja nešto samopouzdana, jer niti sam pa nesigurna, nego sam negde tu prirodna, ajde, tako da kažem. Prirodnija sam, to mi je ona, nekako sam spontanija. Ovo sam spitao zbog toga, zato što ja nailazim na takav problem, radeći razne emisije sa decom i sa odrastima, da deca, ne baš sva, u stvari 80% nemaju samopouzdanja. Kako vi, radeći sa decom, da li ne razite na neku decu onako koja su sa manje? Naprimjer, za mog starijeg sina ja sam ga malo naučio da je vitez i da je viteškog porekla i da mora da bude vitez u svakoj situaciji, naravno, i onda on ima to. I pegla super, razredna mi kaže, zadovoljna, kaže, on oduševio. Njegov učiteljica je tek u 4. razredu saznala da je on takav kakav jeste. Dobro,
inteligentna dama, treba od prvi do četvrti. Pa da, u principu, manjak samopouzdanja, obično mu daješ podršku i obično rečima ga ti motivišeš da na neki način se oslobodi, da se otvori, da može da ispolji to stanje koje osjeća u sebi. Prosto je bitno. Dešava se da imaju višak samopouzdanja. Znači, ono, to je isto kontra varijant. Ali to treba da se kanališ. Da, da pravi samopouzdanja. Pravi pedagogi, psihologi, uopšte učitelj. Pa to je inače pedagoški tako. Znači, ali je i ljudski. Ti kad vidiš u životu isto slabije, naravno da ih motivišeš. Ako vidiš one koje idu glavom kroz zid, ono, imaju samopouzdanje, nemaju pokriće, onda moraš nešto da im kažeš da malo stanu, da jednostavno, znači, povedu računa, jer se, sve treba sa mjerom. E, to je taj neki balans. Nekad se desi da neko ima mnogo kvaliteta, ali ih ne ispoljava, znači, jer, pa, naučeno. Najčešće su naučene stvari u kući. Ako su roditelji nisu bili skloni tome da mnogo nagrađuju, više skloni kritikama, razvije se. Znači, razvije se nisko samopouzdanje. Ali postoje neke stvari koje mi nekako dobijemo malo i genetski, znači i od okruženja. Ovo okruženje je laskovačko, to je za samopouzdanje, dušu da... Za dijagnozu. Kad si u detinjstvu, ja ne znam, to je kaljenje najjače u detinjstvu. Ko tu izgradi samopouzdanje? Ko prođeš tu školu, ja mislim, sve mu postoje lako. Da, ali to je isto dobra stvar. Znači... Ajde sad bilo koga da bude negde u inostranstvu, bilo kojoj zemlji. Da, daš li kad ovdje uglavnom su uslišni ljudi. Uvijek, da. Prošli su biti što. Da, kad je nama Zorica bio Konić gost i Vlada Stevanović i mnogi, i Ivan Stanić Fiki, mi se našalimo, pošto svako od njih, i Marko Stojanović je strip autor, imali smo situaciju da došlo do istog zaključka, a to je, lako ćete vi u Beogradu napraviti, dođite vi u Beograđane ovdje živite u Leskovcu, pa ćemo da pričamo. Dođite špekiri kod nas. Da, jednostavno. Kod nas, kao ovdje, kako se kali očeli. Kako se kali očeli. Kako? Ali vrlo okrenuti deci i školstvo. Jeste, jeste. Porodičan čovjek, okrenuti deci. Ja ih mnogo volim kad su te rekli to. Evo ovako da vam kažem. Ovog sam mišljenja, da su naša deca dijamanti. Pa jeste, da. I posebno Leskovčani i Leskovčki dijamanti i trebamo da ih brusimo, malo to treba, male, što bi rekao jedan moj kapetan u vojci, korekturice, da se to napravi, da budu, jer ima potencijala, evo kod mog Jakova odrenja ima jedan klinac, neću da ga imenujem, treba dođe da nam gostuje. Mali, ja sam mislio da znam nešto u istoriji, mali me razoružao i razbucao, klinac ima peti razred, znaš kako se upisuje na onim igricama, neki mali Sovjet. Mene to priukao, čekaj, šta će, on zna ceo posle drugog svetskog rata, istoriju, pre drugog svetskog rata, u prste, ne znam što je za ga nešto pitalo, neko, izvinite, ne mogu samo da polemišem, zato što ne znate, izvinite, četvrti raz je bio. Ja obožavam takvu decu, da. Meni su deca, ja bih bio ko Branko Kockica sa njima da radim, naravno sad su vremena Sala drugačija, jer traže se saglasnosti razne, ljudi su takvi kakvi jesu i ja sam probao, radio, onda sam vidio i stao, veoma mi je žao, više bi ja mislim napravio i više emisija da dođu deca i sa decom, ali zbog situacije neću, kad se to rekli, ja mislim opet da se vratim, da su naša deca, kako, pošto vidim da je učestalo i sve više i više, kako vi reagujete na vršnjačko nasilje? Mislim, ja ću opet da kažem vezano za procese, jer dešava se, na primjer, mnogo priča o tome, borba protiv vršnjačkog nasilja. Naravno, to treba da bude tema, ali na energetskom nivou, ono čemu pričaš i čemu daješ pažnju, znači to kreće da dobije energiju i da jača. Zaliva se. Da. Može da se, mislim, u tom nekom običnom smislu, ajde sad da ne skidamo naboje, naboje uvijek postoje i oni će unutra da rade neke svoje priče, ali oni se hrane takođe pričom. Ali kada bi se akcenat stavio na lepo ponašanje, na podršku, na, evo recimo ti znaš Vladu, Ninđucu, znači on tamo iskreira jednu situaciju gde je ogromna podrška među ljudima, znači gde se svi volimo, gde jednostavno napreduju ljudi na svakom nivou. Ja sam tad imala, da se kaže, najviše neki nivo svoj u životu u smislu spremnosti za život, svojih nekih ličnih performansi, aktivnosti, energije, šta sve mogu da uradim. Znači, dok sam bila otprilike na treninzima. Kod Vlade?
Da, ali on ima to, eto, recimo, on je odličan neko koga isto treba pitati. On samim tim što je autoritet i vođa koji je razvijen na svim poljima, znači celovit u velikoj meri, ima razvijenu svijest i on to negde kao vođa prenosi na one sa kojima tog trenutka ima posla. Tako da se tu uglavnom, znači, razvijaju, iako su sparinzi. Znači, on tu se ispoljava, to je, recimo, muška energija je malo agresivna. I kod muške dece često puta prisutno da oni imaju potrebu da ispolje tu jednu agresiju. Ali tu su odlične, otprilike, te borilačke veštine ili neki sportovi gde može da se realizuje ta prirodna crta, znači, muške energije, muške prirode. I mislim da on, recimo, to odlično radi, jer dječaci imaju potrebe, malo se biju. To je nekako... Ja bih dodao disperz energiju, tako? Pa da, na sada jedan ili na drugi način. Ali to, recimo, ovde bude na jedan zabavni način. Znači, to je negde ostalo od davnina, verovatno, u nekim našim biološkim tim konceptima, gde su se oni na taj način dokazivali pred ljudima, pred sobom, šta već. E sad, to i dalje postoji. Na neki način dosta je verovatno potisnuto i u nekom trenutku izbija. I šta je još interesantno kad izbija? Ja sam videla po sebi, kad sam ja jaka, dok sam trenirala, recimo najbolje sam tada u tim situacijama vladala i decom, znači ono, držim pažnju, slušaju me najviše kad sam bila slaba, tada uopšte nije bilo lako. Jer baš kod te dece koje su temperamentna, njima čast posla dosadi nešto. Znači oni u suštini budu takvi jer im je dosadno. Imaju ili slaba interesovanja, ili ima da, potrebe da se kreću, ne mogu toliko dugo da sede, što je i prirodno čoveku da se kreće. I sam ambijent im je frustrirajući. I onda čim još malo, ako ti nisi ono puno snazi da držiš pažnju, čoveče, znači on... ono, ne mogu da te trpe uopšte. Da, ono, prosto se javlja iritacija kod njih jedna velika i moraju non stop da prave tada problem. I to je opet neko prirodno stanje, ali nije lako da ti doživiš neku slabost i da se nađeš u toj ulozi, trebaš da si on baš spreman stalno. Sad je, kad ste to rekli, mi smo imali profesora, evo, ovim putem ga pozdravljamo, Predraga Mitrovića, koji je, i mi smo tako pravili gluposti, i evo kaže, ok, izađite vas dvojica protiv mene. Mi smo šali, kad je počeo da nas svitlo u hodniku, da nam prazni tu energiju. Ali onako, sportski drugarski. E sad, kaže, vratite se i da me slušate. I svi smo morali da ga slušamo, nešto nismo smeli da kažemo kolegi. Tako da, a ovo kad ste pomenuli Vladu, mi smo ovde pričali, ja sam rekao, naravno to mi zameraju oni njegovi neprijatelji, da je Vlada veoma bitan za naš grad i za našu okolinu sredinu. I uopšte za sredinu, za našu decu i mislim da bi sva deca, ne mora mnogo, ali jedno godinu dana da odu na tretman kod Vlade, da ih Vlada oblikuje, ali sad da je Vlada neki tamo guru, ali da im pokaže šta treba da, i kako. Zato što takav treba da bude autoritet, on se izgradio, retko ko je uspeo toliko da izgradi sebe. Tako i mislim da trebamo da ga čuvamo. Mi, da je to, da, Leskovačko blago. Ti knjigu da jednu napiše, znameniti ljudi grada Leskovca. I naravno... Ja mogu jednu, moje poznanstvo sa Vladom, znači... Da, on je bio kod nas, mi smo snimali visijali o njemu i o njegovim veštinama i o svemu o onome što on voli da radi, njegov pogled na svet, kako voli prirodu, jednostavno Vlada je enciklopedija, ali imamo dogovor da kad se prolepša vreme, mada njemu tome smeta, može i zivi da radi. Bez majice. Bez majice, idemo da snimamo o njemu, snimat ćemo, to će biti sigurno. I slažem se sa vama da je vlada, ne znam, planina, vrh, gromada, koju trebamo da čuvamo. Mi je Leskovčani. Jeste, znači, sredina, to je zanimljivo ponekad za neke ljude koji odlučuju, recimo, o nekim pitanjima grada, ljudi. Političari. Znači, pa da, i političari, i kogod ima neku moć. Ja mislim da je mnogo važno da znaju, da prepoznaju da postoje takvi ljudi. Jer to je, imaš dijamant u sredini, znači Leskovac, mala sredina, takav čovek, retko gde u svetu neko izgradi sebe na toliko polja, na takvom nekom nivou. Drugo danas vreme muškaraca gde je totalno, znači sa nekim načinima, navikama života opala ta muška energija, taj, što kažeš ti, viteški pristup. A, to znači, neko ko je intelektualno i telesno i biološki i emotivno i što se tiče svesti razvijen na svim tim aspektima, znači
to je pravi autoritet. I takav čovjek, on u suštini, kad on negde i mora da bude vođa. Ja mislim da on, koji god vođa njemu, da nije baš neka dobra situacija. Prirodni vođa. Jer to je prirodno, da. Čini mi se da je on predodređen. Vaga, vaga u horoskopu, isto ko Putin. Ne znam da li zbog vage, ali on ima tu jednu dominantu. Kad te čuju, neprijatelji, gotovi smo. Ja imam more pitanja, mislim, interesantnih za gledalce. Da otškrinemo malo vrata pet ili fair tretmana, postoji protokol koji je, da kažem, univerzalan. E sad, Zorica, ti kao, teo se kaže FEAT procesor, FEAT i FEAT, FEAT sediš mi negde u glavi, FEAT procesor. U jednom trenutku, kako odgovor klijenta kalibrišeš na sledeće pitanje, na sledeće postavljeno pitanje? Recimo, ti postaviš klijentu jedno pitanje i onda on odgovore, recimo, ono, od 1 do 10, ono, ti skalibrišeš i onda kažeš, e, sad ide naredno pitanje, naravno, po skripti, ono, dobro, da. Da, i onda kako ti znaš da u tom momentu, recimo, to je kod onog nad kojim se radi tretman do zadovoljavajući nivo, napravilo onaj pik, što bi se reklo, i može sledeće, ili maknulo naboj. Ono što kaže, Tatjana koristi termin provera, test, je li tako nešto? Znači, kao da testira da, ponovo. Da, ali ne na taj način. Protokol je napravljen u vidu pitanja koje su osmišljena sa određenom strukturom, jedna za drugim, znači tako idu i ti kroz sve to prođeš, to je bitno je da se vratiš u trenutak proživljenog, znači tu gde se negde, gde ti je mentalno izbačena situacija, kad si najjače osjećao emociju vezano za taj problem. I onda kad uđeš i ponovo je proživiš i kroz ta sva pitanja ti je ponovo proživiš, ali u ovom slučaju, evo uzet ću to još ovdje, šta se dešava, ako je ovo problem. Ti si recimo s ove strane, ti taj problem vidiš iz svog ugla i on je tebi dramatičan. Znaš ono kad kažu šestica i devetka? Aha, recimo da, ti gledaš i ovdje je šestica, a ovaj drugi gleda, tu je devetka i vi ne možete jedan drugom da objasnite da to da jeste da to u pravu. Da ste oboje u pravu. Da ste u pravu jer vidite samo tako kako vidite. Iz svog ugla. Iz svog vugla. Da. I sad kroz pitanja, znači ono, ti se vratiš u tu situaciju i sagledaš to, prvo iz svog ugla kreneš, a onda sagledaš iz njegovog i svih mogućih različitih aspekata kroz ta pitanja. I onda dođeš i do svog programa i do tih poražavajućih poruka koje su kreirale, znači ono program, i kad sve to iz tebe, sad šta je tu bitno? Bitno je takozvano ronjenje, bitno je da budeš autentičan, znači kad kreneš taj procesor, negde, zahvaljujući iskustvima, počinje da doživljava klijenta. I može da vidi recimo koga klijent sabotira, nekad nekom bude važno da ostavi utisak. Znaš, i onda ne može da bude potpuno autentičan, ne daje sebi. I to se dešava, to je interesantno, recimo najteži su klijenti najbliski ljudi. Što se kaže, niko nije prorok u svom selu. Znači. Da, zato što mi onda uđemo u životu u neke svoje relacije, imamo svoje neke uloge i već smo ostvarili neke programe koji rade nama. I sad ti kad se pojavi, sad samo ja odjednom, znači ono, taj praktičara, ti si klijent, nova uloga i sad ti iz onog životnih onih okolnosti nećeš baš da mi daš lako mogućnosti ako hoćeš da rešiš ono kao programi rade i ometaju realizaciju, ali zato sa ljudima sa kojima imaš manje tih životnih relacija, tu je odlično rešavanje i ti negde osetiš recimo i klijenta i njegov doživljaj tokom procesa jer ga gledaš kao sebe, znači negde se već povezuješ, znači doživljavaš to što jeste bitno, jer ti znaš, recimo, mapa uma aktivira obe hemisfere mozga. Ajde da uzmemo da smo dešnjaci. U levoj hemisferi nama su informacije, znači ono saznajno. I nama je tu, ego, da kažemo, tu smo odvojeni od svih. Mi smo posebni, tu drugačiji i sve to. A vamo, recimo, desna hemisfera mozga, tu je jednost, svi smo jedni. Svi se stapamo u jedno, nema razlike ni između mene i tebe, sve bi, kad bi pogledali sada ovde gde smo, znači mi bi se stapali u jednu energiju, znači ono kao, i sada kroz proces u stvari se aktivira to isto stanje zajedno sa programima i na kraju dok se sve reši ti uđeš u to stanje negde jednosti, gde problem i ne postoji, znači ali doživiš i taj doživljaj tog stanja, znači gde apsolutno si se stapaš u to stanje celine, ali
sve je u redu. Znači, sve je u redu i vidiš da si sam iskreirao i kako si iskreirao problem i vidiš da to uopšte nije problem. Znači, ono, da dobiješ uvide, a usput integrišeš kroz taj sistem tehnika naboje i kad izađeš iz procesa, ti više nemaš taj problem u životu i onda ide aktivacija ta da se vidi, se proveri u životnim okolnostima. Da li je to stvarno? Da te pitaju na kraju da li si prešio problem, ti svog osjećaja kažeš jesi. Pa te još pitaju da li će da se vrati u budućnosti. I to može da gradiš strukturu i za budućnost. Da. I onda ti kažeš po osjećaju da li osjećaš da da ili ne. I ukoliko osjećaš da da, proces se ne rešava dok ne rešiš dok budućnost. Ne. Da. Ali eto što mi sve radimo. Mi već nekad pravimo i kreaciju tog problema u budućnosti. U tom trenutku, u tom stanju. To me podseća, ako si gledala film, sigurno si gledala film Matrix, onaj prvi deo, kad Neo u onoj situaciji kad ga pogađa metak i on onako kad već oživljava, ponovo se inkarnira i već ono puci u metkom, kad onako zaustavlja ih, ono kao, sad će sigurno sa metkom. I tako, bukvalno, kad ne iđu na nas probleme, imamo se da ti se bukvalno igraš sa tim problemima, kažeš, čekaj, pa vi niste problemi, vi ste, sad ću da se integriše malo. Da, svi se igramo u stvari sa njima. Svi se igramo, samo što ti sad iz ove, kad si već praktičar, si osvestio kako igra ide. Dovoljno je radiš jedan proces, ti tog trenutka osvestiš, ali posle ti, eto isto Vlada ume da kaže da sam od njega saznala, mi izgleda imamo taj neki hormon zaborava. I interesantno je da na kraju procesa se desi da ti rešiš problem, ali ne možeš da se sjetiš ni šta si radio. Gotovo se ne sjećaš ni kako je tekao proces. Toliko se skinu naboj. Brainwashing. I, da, i već, zato se snima, posle se pravi audio zapis gde, gde se otprilike sve što si rekao ono, preslušaš. Ali šta sam tu htjela da kažem, šta je tu zanimljivo? Hormon zaborava, to mislim. Zaboravili smo, šta ste li kažem? Pa da, znaš ono kao je, sad sam pametan, sad sam naučio nešto, posle ovoga više neću da pravim greške, kada ono odmah vrlo brzo je to ponovno. Situacija, da. Da. I sad, recimo, počinješ malo više da živiš u sada. To se meni sad dešava, ja sam nekoliko pamti svet, znači ono, dogodilo se to i to, tad i tad. Ja ono mogu da vraćam film sad, sad ja ne znam šta se juče sam, znači ono uopšte doživim, proživim i ono, bavim se sada, sada. Veliko sada da, što kažu. Da, i to ranije nisam imala, to eto sad, nakon ovih procesa imam. Znači sve to što proživim, koliko god je bilo uzbudljivo, nekako je ostalo tamo, tog trenutka sam ono, uživala, doživljavala, mnogo više uživam u životu, to je interesantno, u svemu, znači ono. I ništa mi više nije tako strašno. Znači, ako doživim bes, ja ranije ga nisam ispoljavala, sad ga ispoljim. Ali sad ga nekad dramatičnije ispoljim nego što ga doživljavam. Znači, da dopustim sebi i on prosto nema ga za desetak minuta više, ga nema. Ne ono da te muči, pa da li ćeš, da li treba ili ne treba. Ne, ono, to si ti, tako sam doživeo i taj osjećaj. To je dobro. Tako da postaješ, što se, to oni kažu, postaju, mislim, to kažu, ali to isto ja doživljavam, više autentičan. Takav kakav jesi, znači takav budeš otprilike, svuda. To je toliko dobro, meni je interesantno da za jednu istu stvar, što bi rekao profesor Radovanović, kaže, jedno isto drvo, dva čovjeka radi što gledaju. E sad, stvarno, posle, da kažem, fair ili pet procesiranja, mogu stvarno da ga isto gledaju, dva različita čovjeka, isto drvo, da isto gledaju, znači, stvarno je moguće. Da, da, pa onda ti više nije problem, jasno ti je kako i on vidi ti. I na kraju krajeva, znači, skroz ti je, smešno ti je. Znaš, pogledao si i sa strane, znaš, ono to sad, recimo, gledaš decu kako se igraju, svađaju se nešto, ti sa strane, mislim, tebi smiješno. E tako budeš u toj situaciji. Metapozicija, metapozicija i posmatraš... Jer nekad ti prozrade te dečji programi, znači, znaš, kad recimo čovek, ne znam, imam 50 godina, neka situacija bude, on se ponaša kao neko trogodišnje dete, ono, kao pobesni, počeo se ponaša čudno neke, dobije neke impulsivne reakcije. I onda je tad projede program i on ne može da ga kontroliše. Znači, i to radi u njemu, to se dešava mnogim. I nakon toga, znači, ti postoješ mnogo više neko ko vlada svojim životom. I sve emocije u suštini rade za tebe. Ništa nije neprihvatljivo, ništa nije strašno. Tako. To je Tatjana jednom objasnila. U stvari, emocije su dobre za nas, samo što ne treba da... Imaš i ovde situacije kad ljudi, teško im je pomoći, jer vole tu ulogu žrtve, jadan ja, znači ono, uživaju u njoj na neki nesvestan način. I prosto ne dopuštaju lako ni pomoć. E onda kada si ovde nekako ulozi praktičara, ti svakog tretiraš kao jedno i onda se dešava ta razmjena energije. Sad ja uradim proces,
ti, na primjer, taj proces vredi toliko, ti nemaš para. Ali recimo ti znaš da krećeš, a meni treba krećenje, na primjer. Ti možeš u tom nekom vrednostnom manje više, ne mora sve da se meri. Ali otprilike novac nam je negde mera neka šta je koliko. Znaš, nije ti isto vrijedno krećenje i nije isto vrijedno... Pa da, ono, mislim, svako ima svoje veštine, svoje vrline, svoje bogatstvo. Nije svoje bogatstvo u novcu. Znači, ono... Ima nešto u krećenju. Ima i krećenju, da. Što ona kaže, i sir, proizvodnja sira. Jeste, jeste. Pa da, sve su to materijalno dobra. Znači, nije samo novac, materijalno dobro. Miriše na onaj američki sistem, na one zajednice, okrugle stolove i tako to. Meni miriše ono od crne gruje, pa kao ono, pope, evo ti slanina, nemoj, ja postim, znaš, da možem da turim, ono ćemo. Pa da, imamo mi, zahvaljujući tim isto u nekim programima, kad se tako nešto pojavi, gde smo videli neku sličnost, e onda nam se javlja alarm unutarnji, aha, ovo mi liči, znaš, ono kao. Da, to su isto, zato što su sve koncepti, sve su konstrukti u stvari. Sad zavisi za koji si se zakačio. Da, fantastično. E to je ta sad filter. Ti ćeš sad da čuješ ovu situaciju koja nema veze sa tim što ti vidiš, ali ti to vidiš, jer ti to radi u tebi, znaš, i ti moraš to da vidiš, nemaš opet. Ja sam trgovac u sebi. Ne da si da trgovac, nego da se programe vidiš to. I najčešće osuđujemo kod drugih ljudi nešto što potiskujemo kod sebe. Rekli ste osuđivanje, da ne zaboravim. Da. Kako to utiče na vas, na ljude i na okolinu? To mi je mnogo. Jer je to veliki greh u pravoslavlju. E da, to je odlično si to rekao. Molim vas, ja sve vam su govorili. Ovdje se šalimo zbog mojih neprijatelja. Mnogo nas kritikuju. Pa znaš zašto sam rekla odlično si to rekao? Zato što sam ja po znači, svom nekom opredeljenju Ja sam, znači, pravoslavnog opredeljenja, ja sam vernik, ali opet sam i tu na neki svoj način. Znači, sad, kad bi ti gledao kroz koncept kako crkve i svega toga, ti bi verovatno meni rekao, pa ti baš i nisi vernik, ti sad ne ideš na liturgiju, ti sad ne ideš ono, stalno. Ali to bi vam rekao pre 10 godina kad sam ušao u pravoslav. Da, sad ipak drugačije. A sad ne, sad drugačije. Da. I to se menja, jel tako? Ti pre 10 godina i ti sada nisi isti. Nisu. Ali ovdje se desi, recimo, uradiš proces i ti pre 5 minuta i nakon procesa, nakon sat vremena, ti nisi isti. Znači, taj razmak od 10 godina koji se nekad desi, ovdje se desi nakon samo jednog procesa. Ali da se vratimo na osuđivanje. Pošto ja sam tad i krenulo, znači, ono, i post, molitve, liturgije, sva ta učenja i šta se desilo? Ja sam doživjela, znači ono što ja sam doživjela, to jeste iskustvo sveukupne ljubavi. Znači, to mi se desilo i to je nešto što, kad ti se desi, to je, znači ono, prosto ti je jasno. Nemaš po to. Ljudi koji su doživjeli, vjerojatno ono, imamo isto iskustvo, znaš, nema, ne možeš čak ni da pričaš o tome, to je nešto najbolje što si doživio u životu, ne može se meriti, ne može da se opiše, to je to. Ali sam isto doživjela da sam pojačala to odgurivanje svoje senke, da sam, na neki način, kao sve vreme ti se javlja osuda onih koji nisu po protokolu, da kažem to, znači kako bi trebalo, a s druge strane ne smeš da osuđuješ, jer to nije, jer to je greh. I da misli ti ono, kao da si večito i gasi kočnica, znaš ono, sad se ti voziš, treba budiš kako treba, a sve to primjećuješ, ne možeš da ne osudiš, a ne smeš da osuđuješ. Ne bi trebalo. Skoro zanimljivo, znači situacija, onda krivica, pa da li sam ja, pa ispitivanje sebe i onda masa toga radi. Znači, i to što radi, to se opet, znači, ono, gaji. I taj deo se meni ne dopada, znači, jer radi mnogo potiskivanje. I onda se tu razvija to farisejstvo. Jesi ti malo te neuslovljan da budeš farisej, ti nemaš opciju drugu. Ako vam je srce... Idemo objašnjeno. Ako ste čista srca, a kako? Pa svi nekako vole da kažu za sebe, znaš, ono, da smo čista srca svi, mi kad smo u tome nekako. A to ljudi ne mogu, to Bog zna, jer Bog ljudi gledaju na spolja, a Bog gleda na srca. Hteo sam da pitam, kako pravoslavlje gleda na ovo vaše veri, peat i obratno? Pa kako gleda, ja to ne znam, ali negde, recimo, ja sam čula... Da li se to kosi sa pravoslavljem? Ne znam, zato što iz mog ugla se ne kosi nikako, nego se, to jest, posle ovih procesa ja mnogo toga više razumem i mnogo više sve te stvari o kojima sam ranije morala da teram sebe, sada to jesam. Znači, ono, u smislu, kad doživljavaš sebe i drugog na neki način, tako prirodnog, drugog možeš da doživiš kao sebe, jel tako,
čini drugom koji sebi, jel? To baš u pravoslavlju. Pa onda ljubi neprijatelja. Tu se ne slažem, zato što mislim da neprijatelja treba saseći u koren po meni, ja da ga ljubim, a mi on čini zlo, jeste da je po pravoslavlju, meni to nekako ne ide. Upravo to, ne možeš da doživiš to, dok ovde kad sagledaš kroz proces ti doživiš to, jasno ti je što trebaš da ga voliš i onda si mu zahvalan što ti je ukazao na čemu treba da radiš kod sebe. Ja to kažem da nije bilo džubrata, da je bilo pčerice. Da, ja to nisam mogla isto da doživim. Ajde, kako, znaš, ono, ajde, ljubi da ne prijatelja svoga, nervira me čovječe, kako da ga, mislim, ono, prihvatim nekog ko mi smeta u životu, ko ne osjećam se dobro tu. Dobro, ono neki način popravlja. Okay, ali to je da kažem neki blagi neprijatelj. Ali ti ne možeš da doživiš, ti opasni su u stvari najviše registruju represovane sadržaje u tebi. Šta znači represovano? Toliko duboko potisnuto da nikad ne bi povezao sa sobom. To što kažu, naši neprijatelji stvari surovi prijatelji, jer naš mi u stvari kroz njih imamo, što kaže Zorica, nešto duboko nam što nismo raščistili. Ja sam tek kasnije kad sam to čuo kod tatine, sramote me, bilo sebe da pogledam ogledalo, imao sam stvarno taj neki, tek sam prepoznao kod sebe ljude, životne okolnosti i situacije. Da. I onda kažem, čekaj, ja sam mrzao, to je to, u stvari, to mi je bilo to, to sam bio ja. Jasno. Prosto a kad rešiš, nema ni sramote. Da, ono, da. Kroz svaki proces vežba ljubav i prihvatanje sebe i svega što se desilo i svih situacija. Jer ti nisi znao. Prosto nisi znao. Prosto. Ni oni nisu znali, ni oni imaju neke stvari u sebi. Znaš, iz njihovog ugla, ta ista situacija koja tebi je strašna, nije ista njima. Znači, oni isto vide drugačije. Tako da, ovo, kad se reši to, nemaš više, ili će oni da nestanu iz svog života, ili će da ti postanu prijatelji obično. Znači... ili će ti život biti cenjen, daj mi te reći. ili će nešto da se da, to se desilo jednom da nisu više deo svoje subjektivne realnosti. Molim? Savest. Aha. Aha. Da. To veoma... teško pitanje. Žestoko. Hoću da pitam kako vi izlazite na kraj sa vašom savešću. Šta? Da li vas savest mori kad učinite nešto loše, učinite dobro, da li preispitujete sebe na kraju dana, uveče kad pre spavanja, kada se molite Bogu, ako se molite, ako praktikujete to, pošto kažete da ste pravoslavni. Ja u svoje ime pričam, ja onda rašlanjujem, vraćam film, šta je sve bilo, gde sam ovo, i onda počne savest da burgija, i onda mi nije dobro. Neko vreme, ja posekajem, pa dobro, to sam ja, Bože, oprosti mi, trudit ću se da više tome radim, a opet uradim. Prevari me. Pa, interesantno, koliko ja mogu da vidim na osnovu svega, i savest je neka vrsta konstrukta, znači, koja se bazira na osjećaju krivice, i na osjećaju samoosuđivanja sebe na osnovu nekih programa. Šta hoću da kažem? Znači, da se ne shvati pogrešno. Kada ti pročistiš sebe od tih naboja i sadržaja, ono što dokle dolaziš, to je do približavanja sebe, to je do čiste ljubavi. Iz tog stanja ti postoješ, znači, ono biće koje je najhumanije moguće, a ne ono da se tera da bude human, nego prosto je takav. Znači, to je prirodno stanje čoveka. Znači, to isto biće može da doživi sve emocije, ali nema poriv da povređuje, jer zna da je taj drugi isto što i on. Znači, do tog saznanja. Zna da sve što radi... Znači, šta je još ovdje interesantno? Sve što radiš drugome, radiš sam sebi. Znači, shvataš da ti sebe, ako ne poštuješ drugoga, tretiraš na dubljem nivou isto tako. Ali imaš takođe doživljaj ako doživiš nepoštovanje od drugih i to te duboko zaboli, to je isto dokaz da ti isto sebe tretiraš tako na dubljem nivou. Tako da iz tog stanja savest ne možeš da opteretiš, možeš samo da je rasteretiš. Znači, ne postoji opcija opterećivanja savesti, jer ono, postoješ normalniji, bolji. Znači, ako se nešto javi, tad ideš u preispitivanje, tad radiš proces i kroz proces se preispitaš i dođeš do svega toga i to prestane da deluje. I šta sam još zaključila?
ti naboji u stvari nas uslovljavaju da se ponašamo nekad po nekim, znači, obrascima kako inače radimo, a kada ih integrišemo, to prestaje. I onda postajemo, imamo slobodnu volju tek tada. Mi mislimo da mi imamo slobodnu volju, ali je, mi po svemu ovome u stvari nemamo. Tek onda kad... Da, da. Tako da, s te strane, znači, što se tiče odnosa prema čoveku, prema ljubavi, prema svemu, ja sam tek sada mogla da, uspela da doživim ta neka dublja stanja o kojima su, recimo, pisali i u verskim knjigama, i mudraci, i u raznim religijama do kojih su oni dolazili kroz, ne znam, kroz molitve, kroz stihovanje, kroz neke kontemplacije. Ti sad možeš na osnovu jednog procesa do puno zaključaka da dođeš, kada uradiš, recimo, jedan fer. Pet ne iznosi, je sad, zato mi se Feri sviđa kao bar početak. Pet ti ne daje jasno stanje te strukture. To jest, kroz pet ti baš svesno, jeste da se menja, što se menja to, ali ti ne vidiš baš toliko jasno da kako ti to sve radiš, koliko je do tebe. Struktura. Da. A kroz sferu, u stvari, ti vidiš koliko je do tebe, koliko si ti zaista odgovoran. Znači, ne možeš, ako ti se desi, shvataš ono sad nešto, nećeš ti da kriviš, znaš, ko u veri, ovaj drugi me izazvao, znaš, iskušenje sad, on sigurno me on iskušava. Ne, uzmeš odgovornost na sebi, proradiš, vidiš šta to radi u tebi, prihvatiš to, integrišeš, više ne radi. Znači, ono, oslobođen si tog desa. Koliko vas fer i pet praktičara ima u gradu Leskovcu? I da li ih ima? Ne znam. Znači, evo, imamo jedno koji je u fair grupi, ne praktikuje. Za Aleksandra sam znala, on je sad u Beogradu. Ne znam da postoji još neko. Ne znam. Mislim, možda postoji, ali ja ne znam. Ako se nekom gledalcu sviđa ovo što vi pričate, gde može da vas nađe i kako da vam se obrati, na koji način, i hoćete li nešto malo više o tome reći, da čisto da imaju naši gledalci uvid u tome? Da, ja sam, pa evo, Aleksandar će postaviti taj YouTube snimak i tu stoji moj broj telefona, tako da mogu da uđu i na grupu Fair transformacione tehnike, gde stoje praktičari. Grupa Fair na Facebooku. Da, Fair transformaciona tehnika može da se nađe na Facebooku kao stranica. Tu sam i ja kao praktičar, ali ima i drugih. Znači, pa ukoliko, pošto jeste mala sredina, ako neko ima potrebe, on će osetiti da baš hoće, recimo, sa mnom da radi, i tamo stoji moj broj telefona ispod tog snimka, ali može da vidi i druge, pa će intuitivno da odabere praktičara koji mu najviše odgovara. Jer što kaže mala sredina, desi se nekad ljudima, ono, kao neprijatno mi je, ipak je ovo mala sredina. Šta će ljudi da kažu, to je mnogo bitno? Nešto ako iznese, jer ovde ono što je bitno, ne iznosi se priča. Da, znači, nema priče, da. Ti ne pričaš o problemu, ti u stvari samo odgovaraš na pitanja i na taj način uđeš u problem. Nema kao u psihoanalizi priča o tome, jer se smatra da je priča dolivanje ulja na vatru. Znači, priča se samo kratko u početku, dok se napravi struktura problema. Šta vas čini srećno? Na osnovu vašeg iskustva, spoznaje, znanja, šta vas čini srećno? Da. Pa recimo, najveću sreću, što me čini srećnim, to je onako malo šire pitanje, ali ja bih sad rekla upravo o tom stanju sreće. Mogla bih da kažem da sam stanje sreće, sveukupne sreće doživjela upravo sa time, sa nekom svojom spoznajem Boga i te sveukupne ljubavi. To kad se desilo, znači, ništa ti više nije trebalo sam toga. Znači, to je nešto najjače što možeš da doživiš. Nakon toga, to se negde uselilo unutar mene. Ja nisam više u tom stanju, ali u kom stanju sam? U stanju nekog mira, spokojstva. Ja unutar sebe imam neku vrstu blaženstva i šta god da se desi, nekako taj mir bude izdominira često puta. Znači, ja doživljavam svakakve emocije, ali nešto je to, ono, uselilo se unutra i to mi je u stvari najveća sreća što sam to doživela. To se Gospod uselio u me, a to... Da, to je, kad to doživiš, to ti jednostavno, ono, to je nešto gde tek jesi u stanju da osjetiš sreću i doživljavaš se sa ljudima koje voliš. Znači, doživiš je u tim interakcijama sa najvoljenim bićima, sa najbliskim bićima. U stanju si da i doživiš. U stanju sam, recimo, i kad sam sama, da budem potpuno, ono, u totalno lepom stanju. Posle toga nikad mi više nije bilo dosadno. To
sve interesantno. Nisam imala osjećaj dosade. Jer nekako si ispunjen i sad šta me čini srećnom? Pa volim recimo putovanje morem, recimo u sreću. Eto to sad kad pomislim šta bi mi ono odjednom bi mi... Izmamilo osvijek, ali se to je gore, a? Da. I recimo, pošto nemam sobstvenu decu, kad vidim bratance moje, znači ono, rođenje prve bratanice, to je meni bilo najveća sreća, to je vjerojatno kad se rodi prvo dete. E, ja sam tu sa njenim rođenjem doživjela ono, tu isto neku ogromnu ljubav i sreću. I onda je došao i bratanac i to je otprilike sa tom malom djecom su najveće sreće u životu. Zato ja kažem da meni moja malica okrenula život na glavački posle dva sina. I još jedno pitanje, sa vama možemo puno da pričamo, a nadam se da ćemo da pričamo, jer imamo neke projekte koje ćemo da radimo u budući, pa ćete vi biti deo njih. Koja je vaša poruka gledalci? Da, pa i poruka i poruka, ima to veze, zato sam i ja, zato sam i povezala na neki način. Pa da je sve rešivo. Znači, ne postoji, da se svaki problem ne može postoji rešiti. Problem koji ne može da se reši. Sve se da rešiti. Da. I sad postoje načini za to i to može da bude i mnogo brže i efektnije. I ono što mi je interesantno kad sam sad vezana za veru, sad ću da se nadovežem, radila sam proces vezano za veru i za same tehnike. Znaš, zato što ja sam dobila jednu informaciju baš da pejat. Ali nakon tog procesa sam potpuno mirna. Kad su same tehnike u pitanju i mislim da mi treba da budemo otvoreni, dolazi novo vreme, dolaze promene. Mi mora da pratimo promene, da budemo fleksibilni, da jednostavno budemo spremni za te promene, a ne samo otpore da dajemo. Sad čim nešto novo, ono mi je otpor, ne, hoćemo staro. Mora da se menja život. I mi negde mora da evoluiramo. Tako da sve to dolazi sa razlogom, da. Hvala vam puno što ste bili naša gošća. Hvala i vama. Po mom licu se vidi da ste baš onako, što se kaže narodski, legli nama, zato što mi volimo te priče, Ljupče voli tu stranu, ja volim pravoslavlje, ali nije bitno, vi ste tu neka spona, da kažem, između. Hvala vam puno, poštovani gledalci, bila je ovo za vas Zorica Nešković. Nisam pogrešio. Ne. Profesor likovne kulture i pejat, fer, profesor. Da, praktičar i profesor. Da, i greške su sastavni deo života, ne treba se brinuti u toga. Mi grešimo non stop, ali... Grešiti ljudski osim božanski. Mi se popravljamo. Vama svako dobro želimo, živi bili. Do sledećeg viđenja. Ta-da!